Dečak koji je živeo na ulici viknuo je milioneru: "Moja mama je rekla da si ti moj tat." Kada je čovek video ko je majka tog dečka, celo telo mu se sledilo. Vazduh unutar kuće bio je težak, zagušljiv, a mala dnevna soba delovala je kao da pritiska Kloina pluća dok se borila da diše na kauču. Njeno telo se treslo ispod tankog pokrivača, znoj joj je kapao niz čelo dok je uzalud pokušavala da zadrži oči otvorene. Bruce, samo osmogodišnji dečak, bio je pored nje, posmatrajući svoju majku s ubrzanim srcem, preplavljen strahom. "Mama, molim te, moraš da ustaneš. Moramo da idemo u bolnicu," rekao je gotovo u suzama, pokušavajući da je uhvati za ruku, ali Kloina ruka bila je hladna, što je samo produbilo strah u Bruce. Kloj je polako otvorila oči, jedva se pomerajući. "Bruce, ne mogu. Tako sam umorna." Njen glas bio je slab, gotovo šapat, i Bruce je znao da je situacija ozbiljna. Videti majku ovako, toliko drugačiju od snažne i brižne žene kakva je uvek bila, ostavilo ga je očajni. Znao je da ne može više čekati. "Odvešću te u bolnicu, mama. Znam da ne želiš, ali moraš. Molim te, drži se," rekao je dok je očajnički gledao oko sebe u maloj kući, pokušavajući da pronađe nešto što bi mu pomoglo da je ponese. Strah da bi moglo biti prekasno činio je da mu ruke drhte dok je pretraživa. S naporom je pomogao Kloj da stane na noge, njeno krhko telo bilo je naslonjeno na njegovu malu figuru, dok je nosio i njenu torbu sa dokumentima. Svaki njen korak ka vratima bio je propraćen bolnim jaucima, ali Bruce je bio odlučan. "Bićeš dobro, mama, samo se drži. Obećavam, odvešću te u bolnicu," šaptao je te reči više sebi nego njoj, pokušavajući da održi nadu živom u svom srcu. Konačno su stigli do javne bolnice, koja je bila preplavljena ljudima. Bruce je zgrabio stara invalidska kolica koja je pronašao na ulazu i, koristeći svu snagu koju je imao, uveo je svoju majku unutra. Čekaonica je bila pretrpana, a niko nije primećivao njihovu patnju. "Molim vas, neko neka pomogne mojoj mami, ona je veoma bolesna," viknuo je Bruce, ali njegov glas se izgubio u haosu bolnice dok su doktori i medicinske sestre žurili na sve strane, previše zauzeti da bi ga čuli. Kloina glava klonula je na stranu, jedva je ostajala svesna. "Bruce, ne znam da li ću uspeti," prošaputala je, njen glas je bio slab i drhtav, a Bruce je osetio kako mu suze naviru u oči, ali nije mogao sada da zaplače. Morao je biti jak zbog nje. "Mama, uspećeš, samo još malo, u redu. Pronaći ću pomoć, obećavam." Na kraju je jedan doktor prišao. Na njegovom licu bilo je vidljivo iscrpljenje, a Kloj je posmatrao s brigom. "Tvoja majka je veoma bolesna, dečače. Odmah ćemo je uneti unutra," rekao je ozbiljnim glasom, i Bruce je osetio hladan talas niz kičmu, kao da vreme ističe, a nije znao hoće li uspeti da spasu njegovu majku na vreme. Unutra, bolničarke su stavile Kloj na nosila i odvele je u hitnu pomo. Doktor, držeći tablu u ruci, okrenuo se ka Bruce-u, koji je sada bio potpuno preplašen. "Tvoja majka ima retku bolest. Njeno telo je veoma oslabljeno, a problem je što je tretman koji joj je potreban izuzetno skup. Lek koji joj je potreban nije dostupan ovde, morao bi da ga kupiš. Možemo je zadržati u bolnici i davati joj lekove za ublažavanje bolova dok ne nabaviš lek, ali to je redak lek koji nemamo ovde i kada ga budemo nabavili, možda već bude prekasno," rekao je doktor. Bruce ga je gledao, ne shvatajući u potpunosti šta to znači. "Ali zar nema drugog načina? Moramo nešto smisliti," rekao je, gušeći se u suzama. Doktor je uzdahnuo, stavivši ruku na dečakovo rame. "Lek koji joj je potreban bolnica ne obezbeđuje jer košta pravo bogatstvo i gotovo nikad se ne koristi, pošto je namenjen veoma retkoj bolesti. Međutim, bez njega, njeno stanje će se brzo pogoršati." Doktorove reči su pogodile Bruce kao udara. Nije znao šta znači bogatstvo, ali je znao da oni to nemaju. "Koliko imamo vremena?" upitao je, njegov glas gotovo nečujan. Doktor je pogledao Kloj, koja je bila bez svesti, a zatim ponovo Bruce. "Bez leka, ima najviše 24 sata. Bruceov svet se zaustavio u tom trenutku. Sve oko njega postalo je tiho, osim zvuka njegovog sopstvenog srca koje je divlje tuklo u grudima. Pogledao je svoju majku, ne mogavši da obradi ono što je upravo čuo. 24 sata, ponovio je gotovo u neverici. Prišao je Kloj, osjećajući kako očaj raste u njemu. "Mama, molim te, ostani sa mnom. Ne znam šta da radim. Ali naći ću način, obećavam." Suze su konačno krenule, ali Bruce je i dalje čvrsto držao majčinu ruku, kao da bi je to moglo zadržati uz njega. Kloj je polako otvorila oči,
primećujući očaj u očima svog sina. Znala je da joj preostaje malo vremena i da je ovo možda posljednja prilika da razgovara s njim. Slabim glasom je šapnula: "Bruce, znam da ćeš biti ja. Uvek si bio." Bruce ju je pogledao sa očima punim suza. "Mama, nemoj to govoriti, bit ćeš dobro. Doneću lekove." Ona je lagano odmahnula glavom, pokušavajući da se osmehne. "Tako si hrabar, uvek si brinuo o meni, ali sada moraš biti još jači. Ne znam da li ću uspeti, ali moram da te zamolim da obećaš. Obećaj mi da ćeš nastaviti, bez obzira na sve." Reči su izlazile teško, ali svaka je nosila težinu oproštaja. Bruce je čvrsto stisnuo njenu ruku, kao da je želeo da joj prenese svoju snagu. "Obećavam, mama, ali ti ćeš ostati ovde sa mnom. Doneću lekove, kunem se." Njegov glas bio je odlučan, ali suze koje su mu se slivale niz lice pričale su drugačiju priču. Chloe je na trenutak zatvorila oči, duboko udahnuvši, kao da je želela da zadrži taj posljednji trenutak sa svojim sinom. "Toliko te volim, sine moj, nikad to ne zaboravi. Budi jak, uve. Postaćeš neko poseban, znam to, čak i ako ne budem ovde da vidim." Njen glas je počeo da slabi, ali osmeh joj je i dalje ostao na usnama. Bruce je još jače stisnuo njenu ruku, boreći se protiv straha koji ga je preplavljiva. "I ja tebe volim, mama. Videćeš, obećavam ti, videćeš sve." Nagnuo se preko nje, nežno je zagrlivši, osjećajući koliko je njeno telo bilo krhko, kao da bi moglo pući svakog trenutka. Tišinu između njih prekinuli su zvuci bolnice oko njih, pištanje mašina, ljudi koji su se kretali, ali za Bruce sve je delovalo daleko. Znao je da vreme prolazi i da mora brzo da reaguje. Bruce je odmah napustio bolnicu, odlučan da pronađe novac kako bi spasao svoju majku. Počeo je da hoda ulicama, težina zadatka da je spasi pritiskala je njegova mala ramena. Imao je malo vremena i gotovo nikakvog novca, ali morao je nešto da učini. U džepu je našao posljednje novčanice koje su ostale od Chloinog mukotrpnog rada. "Ovo neće biti dovoljno, ali moram pokušati. To je jedini način." Zaustavio se ispred male prodavnice na uglu, pogledao police pune slatkiša i duboko udahnuo. "S ovim mogu pokušati da prodajem na semaforu. Znam da neću mnogo zaraditi, ali ne mogu je pustiti da umre bez borbe. Učinit ću sve što mogu da je spasim," pomislio je, a unutrašnji glas bio je mešavina nade i očaja. Pružio je zgužvane novčanice prodavcu, koji ga je ravnodušno pogledao i gurnuo mu pakovanje slatkiša. To je bilo sve što je imao, sve što je mogao da uradi. "Moram da uspem, moram da nabavim nova. Ne mogu da ostavim mamu u ovoj situaciji." S pakovanjem slatkiša u ruci, Bruce je potrčao prema najprometnijem raskršću koje je poznava. Stalni zvuci automobila, nestrpljivi zvuci sirena i užurbani pokreti ljudi stvarali su haotičnu scenu, ali on se nije dao zastrašiti. "Sad je trenutak, moram ovo brzo da uradim. Svaki minut je bitan," pomislio je čvrsto držeći pakovanje slatkiša. Bruce se postavio kod semafora, čekajući da se svetlo promeni u crveno. Srce mu je lupalo, a ruke su mu se znojile dok je držao slatkiše i hodao prema zaustavljenim automobilima. "Molim vas, pomozite mi. Ovo je za moju mamu, potrebni su joj lekovi. Molim vas." Njegov glas bio je staložen, ali bol i strah osjećali su se u svakoj reči koju je izgovori. Vozači su ga gledali sa sumnjom, mnogi su jednostavno skretali pogled, kao da ga nije bilo. Bruce je pokušavao da ostane smiren, prelazeći od automobila do automobila. "Ako prodam sve, možda ću uspeti da skupim deo novca. Bilo šta pomaže," pomislio je, ali nekoliko kovanica koje je dobio bilo je gotovo beznačajno u poređenju s onim što mu je bilo potrebno. "Ovo će trajati zauvek, ne znam da li ću uspeti." U jednom automobilu, žena je na trenutak spustila prozor i bacila nekoliko novčića na zemlju, ne pogledavši ga. Bruce ih je pokupio, osjećajući kako mu suze peku oči, ali se primorao da nastavi. "Ne smem sada odustati. Ako stanem, neće imati nikakve šanse." Pojurio je prema sljedećem automobilu, ponavljajući istu molbu, ali odgovor je uvek bio isti, ravnodušni pogledi, brzo podignuti prozori ili sitniš koji je jedva punio njegov džep. "Molim vas, samo još malo, treba mi više," šaptao je dok je hodao blizu semafora. Gužva oko njega nastavila je u svom haotičnom ritmu, sve dok se nije desilo nešto neobično, žena elegantno obučena hodala je trotoarom blizu semafora. Izgledala je kao da ima oko 30 godina, noseći belu bluzu i crnu suknju. Bruce jedva da ju je primetio sve dok iznenada nije počela da posrće, stavljajući ruku na grudi.
Činilo se kao da je vreme usporilo dok je Bruce gledao ženu, za koju će kasnije saznati da se zove Rose, kako te tura. Šta se dešava? Rekao je, a zatim je video kako pada na zemlju, boreći se za dah. Bruce je ispustio slatkiše na ivičnjak i potrčao prema njoj, srce mu je snažno udaralo. Da li ste dobro, gospođo? Kleknuo je pored nje, gledajući elegantno lice žene kako se grči od bola, dok joj se dah gubio. Pokušala je nešto reći, ali su joj usne samo zadrhtale. Molim vas, ostanite smireni, pomoći ću vam, pokušavao je da zadrži smirenost, iako ga je situacija užasavala. Setio se kako je bilo kada je gledao majku u istom stanju i znao je da ne može samo stajati po strani. Biće u redu, samo nastavite da dišete. Ja ću pozvati pomo. Bruce se osvrnuo oko sebe, ali niko nije primetio šta se događa. Zašto niko ne staje, zašto niko ne pomaže? Pomislio je dok ga je polako obuzimao očaj. Žena je na trenutak otvorila oči, kašljajući, pokušavajući da ostane svesna. Pomo, molim vas, promrmljala je, njen glas bio je slab, gotovo nečuja. Pomoći ću vam, obećavam, rekao je brzo izvlačeći mobilni telefon koji je uvek držao pri ruci kako bi mogao komunicirati sa majkom kada bi mu zatrebalo. Brzo je ukucao broj hitne pomoći. Molim vas, dođite brzo, ovde je žena koja je veoma bolesna. Nalazimo se kod pešačkog prelaza, blizu semafora i rekao je tačnu ulicu. Dođite što pre, rekao je drhtavim glasom dok je čekao odgovor s druge strane. Bruce je držao ženininu ruku, isto kao što je nekada držao majčinu. Osetio je isti strah, istu nemo. Samo izdržite, molim vas, hitna pomoć je na putu, sve će biti u redu. Reči su mu izlazile brzo, ali nije bio siguran da li više pomažu njoj ili njemu. Dok su čekali, automobili su i dalje prolazili, a Bruce je gledao okolo, moleći pogledom nekoga da stane, ali grad je izgledao ravnodušno prema njihovoj patnji. Vreme delovalo je kao da se vuklo dok je on čvrsto držao njenu ruku, pokušavajući da pruži makar malo nade. Bićeš dobro, moraš biti, šaptao je, dok su mu misli lutale između straha za nepoznatu ženu i brige za majku. Na kraju, svetla hitne pomoći pojavila su se u daljini i Bruce je duboko izdahnuo s olakšanjem. Vidiš, rekao sam ti da će doći, samo još malo, rekao je. Žena je ponovo zakašljala, ali je uspela da otvori oči i pogleda Bruce, njen pogled bio je ispunjen zahvalnošću. Nisi mi rekao kako se zoveš. Ja sam Rose. Ali zašto? Zašto si mi pomogao? Pitala je, njen glas bio je slab, ali pun radoznalosti. Bruce ju je pogledao, oči su mu bile pune suza. Zato što? Zato što je moja majka jako bolesna i ne želim da iko drugi prolazi kroz ovo. Samo sam pomislio, ako bi neko video nju da pati na ulici, da bi joj pomogao. To je najmanje što neko može učiniti. Usput, zovem se Bruce, rekao je, ne očekujući ništa za uzvrat, samo se nadajući da će, ako se njegova majka nađe u sličnoj situaciji, neko pomoći i njo. Hitna pomoć je stala pored njih, a bolničari su brzo preuzeli situaciju. Bruce je napravio nekoliko koraka unazad, posmatrajući kako stavljaju ženu na nosila i proveravaju joj vitalne znakove. Biće dobro, zar ne? Upitao je drhtavim glasom, ali jedan od bolničara je samo klimnuo glavom bez reči. Pre nego što su je uneli u vozilo, žena je posljednjim naporom snage uhvatila Bruce za ruku. Njene oči, sada budnije, bile su usmerene ka njemu. Spasio si me, Bruce. Šta želiš za uzvra? Bruce je duboko gledao u Rose dok ga je pitala šta želi za uzvra. Srce mu je još uvek snažno lupalo od trčanja, očaja i, iznad svega, od hitnosti da spasi svoju majku. Ali u tom trenutku nije mogao ignorisati ženu pred sobom, koja je upravo prošla kroz strašno iskustvo. Iako je vreme bilo protiv njega, nešto u njegovom srcu sprečilo ga je da misli samo na sebe. Napravio je korak napred i drhtavim glasom odgovorio. Ja samo želim da budeš dobro. To je sve. Ne mogu dopustiti da iko umre. Rose, i dalje dišući s teškoćom, ponovo je stegla Bruceovu ruku, njeno lice pokazivalo je iznenađenje i zahvalnost. Ti si zaista poseban dečak, Bruce, rekla je pokušavajući da se priberu dok su je bolničari smestili u vozilo. Bruce je sa teškim srcem posmatrao kako je odvode, ne skidajući pogled s nje. Ići ću s tobom u bolnicu. Moram se uveriti da si dobro, rekao je, uprkos hitnosti da spasi svoju majku, osjećao je potrebu da ovo isprati do kraja. Dao je sebi tiho obećanje da nikada neće napustiti nekoga komu treba. I ova žena nije bila izuzeta. U vozilu hitne pomoći, Bruce je pažljivo posmatrao kako bolničari pružaju pomoć Rowe. Njeno lice, koje je pre pokazivalo bol, sada je izgledalo opuštenije
iako je i dalje bila pomalo bleda. Hvala ti, dečko, ali ne moraš ostati ovde. Znam da te brine nešto drugo, rekla je Rose s naporom, ali su joj oči sijale iskrenošću. Bruce je odlučno odmahnuo glavom. Ne mogu te ostaviti ovakvu. Naći ću način da prodam slatkiše i spasim majku kad ti budeš bolje, ali ne mogu te ostaviti samu. To ne bi bilo ispravno. Vožnja do bolnice je bila kratka, ali za Bruce je vreme delovalo kao da se vuče. Još uvek je bio rastrzan između potrebe da pomogne ovoj ženi i očajničkog osjećaja da trka protiv vremena za spasavanje majke polako ističe. Čim su stigli u bolnicu, bolničari su odveli Rose unutra, a Bruce je čekao. Biće u redu. Ona će biti dobro, mislio je pokušavajući da smiri sebe, ali napetost ga je obuzimala. Znao je da majci ponestaje vremena i to ga je plašilo. Čekaonica je bila gotovo prazna, a tišinu su povremeno prekidali samo koraci sestara. Bruce je nervozno šetao napred minus nazad, zabrinut i za Rose i za majku. Ako se ona oporavi, mogu se vratiti. Ako budem imao sreće, još uvek imam vremena da prodam sve i pokušam da kupim taj lek. Ali koga ja zavaravam? Čak i ako prodam sve slatkiše, jedva ću uspeti da kupim lek. Mislio je dok je gledao na sat na zidu, a otkucaj kazaljke su mu se činili kao podsme. Minute su prolazile sporo, svaki sekund pretvarao se u tihu agoniju. Duboko je udahnuo, pokušavajući da ostane smiren, ali znao je da vreme nije na njegovoj strani. Konačno, nakon onoga što je delovalo kao čitava večnost, vrata ambulante su se otvorila i Rose se pojavila, izgledajući opušteniji. Doktor pored nje je rekao nešto brzo, što Bruce nije mogao čuti, ali izgledala je dobro. Prišao joj je, osjećajući kako mu srce brže kuca. Jesi li bolje? Zaist. Upitao je, glasom punim brige. Rose se nasmešila, još uvek pomalo umorna. Bio je to samo napad anksioznosti, dečko. Nijedan od testova nije pokazao ništa. Čini se da mi je tvoja briga spasila život na više načina. Bruce je uzdahnuo s olakšanjem. Bar nešto tog dana je krenulo kako treba. Kratko se nasmešio, ali olakšanje je kratko trajalo jer su misli o majci naglo ponovo preplavile njegov um. Morao je da spasi Chloe. Moram sada da idem. Moja majka je jako bolesna. Rose ga je pogledala s ozbiljnošću koju Bruce nije očekivao. Čekao si me, iako si znao da tvojoj majci ističe vreme, zar ne? Bruce je klimnuo glavom, osjećaj težine situacije ponovo je rastao u njemu. Da, nisam te mogao ostaviti samu. Ali majčin lek je jako skup, rekao je Bruce, zbog čega se Rose nasmešila, iako je delovala još uvek pomalo nervozno. Bruce, imaš veliko srce. Sada je red na mene da pomognem. Ne brini o troškovima. Hajde, idemo do apoteke. Kupiću lek za tvoju majku. Bruce je osjetio mešavinu olakšanja i hitnosti dok su zajedno hodali do bolničke apoteke. Dok je Rose razgovarala s farmaceutom i naručivala uvozni lek, koji mu je očajnički bio potreban, Bruce nije mogao da prestane da misli na svoju majku. Molim te, neka još ima vremena, samo još nekoliko minuta. Mislio je dok je stezao kesu slatkiša kojom je pokušao da sakupi novac, sada beskorisnu u njegovim rukama. Konačno, farmaceut je predao lek Rose i ona je bez oklevanja platila. Evo ti, dečko, rekla je. Bruce je uzeo lek drhtavim rukama, osjećajući mešavinu zahvalnosti i očaja. Hvala vam, zaista vam hvala, gospođice Rose. Jednog dana, ako Bog da, vratit ću vam novac za ovaj lek, rekao je s nadom u srcu. Nema potrebe da mi vraćaš, Bruce. Pomogla sam ti svim srcem. Sada idi, nadam se da će ti majka biti dobro, promrmljala je u znak oproštaja. Bruce je klimnuo, brzo se okrenuo i počeo da trči. Srce mu je lupalo i znao je da vreme radi protiv njega. Još samo malo, mama, dolazim. Reči su mu odžvanjale u mislima dok je pokušavao da uveri sebe da će stići na vreme. Znao je da je svaki sekund bitan, ali osjećao je da konačno ima šansu. Ulice su promicale pored njega, a noge su mu jedva dodirivale tlo. Trčao je svom snagom, stežući lek na grudima kao da je to bilo njegovo sopstveno srce koje kuca. Stići ću, ponavljao je. Znoj mu je lio niz lice, ali nije osjećao umo. Misao o spasavanju majke gurala ga je napred, čak i kad su mu noge trnule od bola. Konačno, stigao je do bolnice u kojoj je bila njegova majka. Noge su mu se gotovo odsekle kad je video zgradu, ali naterao je sebe da nastavi da trči. Unutra, jurio je hodnicima poput munje. Njegove oči bile su uprte u stazu ispred sebe. Lek je držao u rukama i morao je samo stići na vreme. Molim te, mama, samo još malo, dolazim, mislio je. Kako se približavao sobi tražeći doktora,
Čuo je nešto što mu je ledilo srce, zvuk mašina koje su panično pištale. Ne, ne sada, molim te, pomislio je osjećajući kako mu tlo izmiče ispod nogu, ali naterao je sebe da napravi posljednje korake do vrat. Srce mu je ubrzano lupalo, a telo bilo iscrpljeno. Bruce je gurnuo vrata i tada je ugledao ono čega se najviše plašio, Chloe je bila okružena medicinskim sestrama, a mašine oko nje pištale su očajničke. Bilo joj je mnogo gore. Bruce-u su se oči napunile suzama, ali je čvrsto stezao lek na grudima. Ovde sam, mama, ovde sam. Uspeo sam, rekao je slomljenog srca. Prišao je krevetu, stežući lek u ruci. Medicinske sestre bile su napete, podešavajući mašine, dok je uporno pištanje monitora ispunjavalo sobu. Video je svoju majku kako leži, bleda i slabo diše, a srce mu je udaralo od straha. Osjećao je kao da mu vreme izmiče kroz prst. Doneo sam lek, molim vas, dajte joj ga odmah, preklinjao je pružajući bočicu najbližem doktoru. Doktor je na trenutak pogledao Bruce, procenjujući kritičnu situaciju. Dobro si uradio, momče, pokušat ćemo da spasemo tvoju majku. Uzeo je lek i brzo ga pripremio, ubrizgavajući rastvor u Chloin infuziju. Tišina u sobi postala je još teža, osim mašina koje su nastavile da pište nepravilno. Bruce je očajnički gledao majčino lice, tražeći bilo kakav znak poboljšanja. Ona će se oporaviti, zar ne? Lek će delovati, zar ne? Upitao je, glas mu je podrhtavao. Sada moramo čekati, rekao je doktor, ali Bruce je osjećao da napetost ne popušta. Seo je pored kreveta, držeći Chloinu hladnu ruku. Želeo je da kaže toliko toga, ali strah od njenog gubitka gušio mu je grlo. Ovde sam, mama, doneo sam lek. Sada moraš biti dobro, molim te. Chloin dah bio je nepravilan, a odjednom je s mukom otvorila oči. Pogled joj je bio dalek, kao da se borila protiv same svesti. Bruce, sine, ne znam da li ima dovoljno vremena, ali nemoj se osjećati krivim. Ti si najbolji sin o kojem sam mogla da sanjam, dragi moj, rekla je tihim, gotovo nečujnim glasom. Bruce se nagnuo bliže njoj, srce mu je udaralo snažno u grudima. Mama, sve će biti u redu. Ovde sam, doneo sam lek i ti ćeš se oporaviti. Chloe je stisnula njegovu ruku sa posljednjim tračkom snage i počela da pomera usne, pokušavajući da kaže nešto važno. Moram ti nešto reći. Osjećam da neću izdržati, ljubavi. Nešto u vezi tvog oca. Rečenica je prošla kroz vazduh kao udara. Bruce nikada nije čuo svoju majku da govori o njegovom ocu, a sada, usred ove noćne more, pokušavala je da otkrije nešto što nikada nije mogao ni da zamisli. Šta o mom ocu, mama? Ko je on? Ali za razliku od ranijih trenutaka, otkriće ga nije pogodilo onom silinom koju je očekiva. Sve što je u tom trenutku želeo bilo je da mu majka preživi. Chloe je duboko udahnula, kao da je skupljanje snage bila najteža stvar na svetu. Postoji fotografija u mojoj torbi. Pronađi je za mene, slabašno je zamolila. Bruce je odmah počeo da pretražuje dok je nije našao među dokumentima koje je njegova majka uvek nosila sa sobom. Drhtavim rukama pogledao je fotografiju. Ovaj čovjek je tvoj otac, rekla je pružajući fotografiju Bruce-u. Pogledao je sliku, ali misli su mu bile negde drugde. Mama, moraš da se odmoriš. Ne sada. Pričat ćemo o tome kasnije, kad ti bude bolje, u redu. Imaćemo svo vreme sveta da mi ispričaš. Ali pre nego što je mogla da odgovori, Chloin glas je zadrhtao, a oči su joj se polako počele zatvarati. Njeno već slabo disanje postalo je još teže dok su monitori ponovo počeli da pište. Mama, ne. Molim te, ostani sa mnom. Ovde sam, ne ostavljaj me sada, preklinjao je Bruce, očajnički odmahujući glavom i stežući njenu ruku jač. Ali Chloe više nije odgovarala. Soba se ispunila zastrašujućom tišinom. Zvuk mašina počeo je da se stišava, sve dok nije postalo gotovo udaljeno. Medicinske sestre razmenile su brze poglede, jedna je pohrlila da proveri Chloine vitalne znake, dok je druga podešavala monitore. Bruce, gledajući majčino nepomično telo, nije više mogao da zadrži suze. I dalje je držao njenu ruku, ali osjećaj da je gubi postajao je sve stvarniji sa svakim prolaznim trenutkom. Mama, molim te, vrati se. Ne možeš me sada ostaviti. Potrebna si mi, prošaptao je očajnički, glas mu je bio prekinut jecajima. Doktor, nakon što je proverio Chloine znake, pogledao je Bruce sa saosećanjem. Nije bilo potrebe za rečima. Ona je pala u komu, Bruce, rekao je tiho doktor, iako se u njegovom glasu osjećala težina. Uradili smo sve što smo mogli, ali njeno telo je bilo veoma slabo. Bruce je osjetio kako mu se tlo urušava pod nogama. Koma.
Ta reč je odžvanjala u njegovoj glavi kao konačni udara. Koma, ponovio je, neverujući. Ali doneo sam lek. Zar nije trebalo da joj bude bolje? Ustao je naglo, pogledavši doktora, nadajući se da će reći da je u pitanju greška, da njegova majka još uvek može da se probudi. Ona je veoma slaba, Bruce, doktor je objasnio smireno, ali sa tugom. Lek je možda stabilizovao deo bolesti, ali njeno telo. Sada je u veoma delikatnom stanju. Samo vreme će pokazati. Bruce je pao na kolena pored kreveta, držeći majčinu ruku u svojim rukama. Mama, molim te, vrati se. Ne mogu ovo da izdržim sam. Trebaš mi, preklinjao je, nesposoban da prihvati ono što se dešava. Sve je delovalo nestvarno, kao da je zarobljen u noćnoj mori iz koje ne može da se probudi. Vreme je kao stalo u sobi. Medicinske sestre, shvativši da za sada nema šta više da urade, polako su napustile prostoriju, ostavljajući Bruce i Chloe sama. Zvuk aparata za praćenje života, sada tiši, bio je jedini zvuk koji je ispunjavao tišinu među njima. Bruce je gledao u majčino lice, tražeći bilo kakav znak života, bilo kakav pokret, ali ona je ostajala nepomična. Njeno krhko telo izgledalo je sve dalje sa svakom sekundom. Suze su mu tiho klizile niz lice dok je i dalje držao njenu ruku. Mama, molim te, ne mogu bez tebe, šapnuo je glasom promuklim od zatomljenih jecaja. Jedva je obratio pažnju na fotografiju koju mu je dala, jer ništa drugo nije bilo važno u tom trenutku. Sve što je želeo bilo je da Chloe otvori oči, da ga pozove po imenu, da mu kaže da će sve biti u redu. Tišina u sobi bila je preteška i prvi put Bruce se osjećao potpuno sam. Još uvek je bio pored kreveta, držeći majčinu hladnu ruku, kao da bi jednostavan dodir mogao da je zadrži. Gledao je pažljivo njeno lice, nadajući se čudu, bilo kakvom znaku života koji bi ga naveo da poveruje da još ima nade. Ali minuti su prolazili, a promene nije bilo. Strah da će izgubiti majku lomio ga je, pritiskajući ga kao nepodnošljiva težina na ramenima. Posle nekog vremena, Bruce je jedva uspevao da ostane budan kada je jedan od doktora ušao u sobu. Njegovi koraci su bili spori i odmereni, kao da nije želeo da naruši tešku tišinu. Zastao je pored Bruce i, nakon kratkog pogleda na Chloe, stavio je ruku na dečakovo rame. Bruce, vodit ćemo računa o tvojoj majci. Ona je u komi, ali radimo sve što možemo za nju. Sada treba da odeš kući i odmoriš se. Pratit ćemo je non minus stop, rekao je. Bruce je podigao lice, oči su mu bile pune suza koje je pokušavao da zadrži. Ali šta ako se probudi? Ne želim da je ostavim samu. Šta ako me bude trebala? Njegov glas bio je skoro šapat, ispunjen očajem. Nije mogao da zamisli da je ostavi, čak i ako su je oni čuvali. Obećao sam da ću ostati s njom. Ne mogu sada da odem. Doktor je uzdahnuo, pogled mu je bio ispunjen sa osjećanjem. Znam da ti je teško, ali tvoje majci je potreban odmor, a i ti moraš da se pobrineš za sebe. Idi kući, odmori se. Odmah ćemo te pozvati ako bude bilo kakvih promjena, uveravao ga je. Bruce je još uvek oklevao, prstima nežno stiskajući majčinu ruku, kao da nije mogao da je pusti. Ali duboko u sebi znao je da više ne može ništa da učini tu. S teškim srcem, polako je ustao i pogledao Chloe miran, ali krhli. Vratit ću se sutra, mama, obećavam. Šapnuo je, reči su ga pekle, kao da ostavlja jedinu osobu koja mu je još bila važna u životu. Napustivši bolnicu, Bruce je osjetio kako mu se svet oko njega čini čudnijim nego ikad. Povratak kući delovao je beskonačno, a misli su mu bile zamagljene, bez ideje kako da se nosi sa situacijom. Ulica je bila tiha kada je konačno stigao do skromne kuće gdje je živeo sa Chloe. Sve oko njega delovalo je kao daleka uspomena na život koji više nije postoja. Svaki ugao, svaka senka, izgledali su kao duhovi iz prošlosti, iz života koji je sada visio o koncu u bolnici. Te noći Bruce je jedva spavao. Zvuk bolničkih aparata odžvanjao je u njegovom umu. Prevrtao se u krevetu, gledajući u plafon širom otvorenih očiju. Šta ako se ne probudi? Šta ću ja da radim? Ne mogu da izgubim majku. Ne mogu, mislio je iznova i iznova, nesposoban da nađe utehu. Soba je bila mala i zagušljiva, a odsustvo Chloinog prisustva činilo je da sve deluje još hladnije. Sljedećeg jutra, Bruce je čuo glasne udarce na vrat. Skočio je iz kreveta, srce mu je već bilo stegnuto od teskobe. Otvorio je vrata, Bruce je zatekao stanodavca, krupnog čovjeka sa strogim izrazom lica, kojem je činilo se nedostajalo saosećanje. Bruce, gdje ti je majka? Kasnite s Kirijom već 3 mjeseca. Ne mogu više da čekam. Ili danas platiš, ili morate da izađete.
Bruce se na trenutak ukočio, osjećajući težinu tih reči kao udara. Znao je da kasne s plaćanjem, ali nije imao predstavu kako će to nadoknaditi. Chloe je izgubila posao kada se razbolela, a od tada je Bruce preživljavao zahvaljujući sitnom novcu od prodaje bombona na semaforu. I ja. Nemam novac trenutno, gospodine. Moja majka je u bolnici, u komi je. Ne može da radi. Molim vas, samo mi dajte malo više vremena. Čovjek je prekrstio ruke, njegovo lice ostalo je nepromenjeno, bez trunke empatije. Dovoljno sam čekao, dečko. Razumem da ti je majka bolesna, ali i ja imam račune koje moram da platim. Ako ne možeš da platiš, morat ćeš da izađeš, rekao je hladno. Očajan, Bruce je pokušao da ga urazumi, glas mu je drhtao i bio prepun molbi. Molim vas, samo mi treba malo više vremena. Naći ću način da platim, obećavam. Ali moja majka, mogla bi da se probudi svakog trenutka. Samo mi dajte još nekoliko dana, preklinjem va. Ali čovjek je odmahnuo glavom, nepopustljiv. Ne mogu više da čekam, Bruce. Dao sam ti dovoljno vremena. Imaš rok do kraja dana da izađeš, ili ću morati da preduzmem daljnje korake. Okrenuo se i otišao, ostavljajući Bruce da stoji na pragu, šokiran. Bruce se vratio u kuću, srce mu je bilo teško, a stomak mu se okretao. Pogledao je oko sebe, na malobrojne stvari koje su imali, i bol od gubitka svega delovao je kao neizbežna stvarnost. Nije znao šta da radi. Ne mogu da izgubim kuću. A ako se mama probudi i nemamo gde da odemo. Ta misao ga je slomila. Ali kako su sati prolazili, shvatio je da nema drugog izbora. Kasnije tog istog dana, dok je Bruce još uvek pokušavao da shvati šta da radi, stanodavac se vratio, ovog puta sa dvojicom pomagač. Bez reči su počeli da iznose njegove stvari iz kuće i bacaju ih na trotoar. Bruce je potrčao prema njima, suze su mu slobodno lile niz lic. Molim vas, nemojte to da radite. Naći ću novac, samo mi treba još vremena, preklinjao je, očajnički pokušavajući da ih spreči da odnesu ono malo stvari koje su mu preostalo. Ali, njegove molbe bile su ignorisane. Stanodavac ga je hladno pogledao, bez trunke kajanja. Dečko, rekao sam ti da sam čekao dovoljno. Više nemaš pravo da ovde ostaneš. Bruce je osjetio kako mu se tlo otvara pod nogama dok su njegove stvari bacali na ulicu. Knjige, odeća, sve što su on i majka godinama sakupljali sada je ležalo razbacano po trotoaru, kao da nema nikakvu vrednost. Kleknuo je pored svojih stvari, nemoćan i nesiguran gde da ode. Nemam više ništa, prošaputao je, njegov glas gotovo nečujan u haosu. Bruce je ostao na trotoaru, srce mu se stezalo dok je gledao ostatke svog života kako leže razbacani, odbačeni kao smeć. Njegove knjige, odeća i mali predmeti sentimentalne vrednosti bili su rasuti oko njega, a on nije znao odakle da počne da ih skuplja. Stanodavac, ravnodušan prema njegovom bolu, otišao je bez osvrtanja. Nemam gde da odem, prošaputao je, osjećajući težinu usamljenosti kako ga pritiska. Suze su mu lile niz lice, ali ih je ignorisao. Sve što je sada imao bile su njegove stvari razbacane oko njega i praznina u srcu. S uplakanim očima, Bruce je počeo da skuplja svoje stvari, jednu po jednu, drhtavim rukama. Nije ih bilo mnogo, a ono što je imao sada mu je delovalo još beznačajnije. Gde ću spavati? Kako ću se vratiti u bolnicu? Pitao se iznova i iznova, nesposoban da pronađe odgovore. Svaki pokret bio je spor i bolan, fizička i emocionalna iscrpljenost preplavila mu je telo. Ugurao je ono što je mogao u svoj školski ranac, koji je sada bio premali da nosi težinu njegovog života koji se urušava. Među stvarima koje je pokušao da sačuva, prsti su mu naišli na zgužvanu fotografiju muškarca za kojeg je majka rekla da je njegov ota. Podigao ju je pažljivo, gotovo s poštovanjem, iako nije znao šta da radi s njom. Ko si ti? Zašto tek sada saznajem za tebe? Pomislio je, gledajući lice na fotografiji. Ali nije mogao dugo da se zadrži na tome. Težina njegove stvarnosti bila je mnogo veća od misterije koju je ta fotografija predstavljala. Spakovao ju je na dno ranca, kao da bi ona mogla da sačeka neki sigurniji, stabilniji trenutak, onaj za koji je znao da možda nikada neće doći. Nakon što je spakovao ono što je mogao, Bruce je pogledao oko sebe, pokušavajući da smisli svoj sljedeći korak. Bolnica je bila nekoliko blokova dalje. Možda ako ostane u blizini, Bruce je mogao biti na raspolaganju, ako bi se nešto promenilo u vezi sa stanjem njegove majke. Moram biti blizu mame, ne mogu biti daleko, a više nemam ni dom, ta pomisao ga je još više uznemirila, ali odlučnost da ostane blizu Chloe naterala ga je da krene napred. Noć je padala kada je Bruce konačno stigao do parka u blizini bolnice.
Mesto je bilo tiho, osim udaljenog zvuka automobila i svetlosti uličnih lampi koje su bacale senke na betonski klub. Osvrtao se, tražeći neko mesto gde bi mogao da se skloni. Samo za večeras, dok ne smislim nešto, govorio je sebi, pokušavajući da ne očajava. Prišao je jednoj od klupa i seo, spustivši ranac pored sebe. Hladnoća mu je brzo prodrla u kosti i Bruce se sklupčao, obgrlivši kolena. Samo treba da izdržim ovu noć, samo jednu noć. Pogledao je u nebo, koje se počelo naoblačivati, i osetio prve znake jačeg vetra. Stomak mu je zarežao, ali nije mogao ništa učiniti po pitanju gladi. Prazan stomak kao da je odražavao prazninu u njemu. Moram biti jak zbog nje, mama me treba i moram ostati ovde, blizu nje. Pokušavao je da ubedi sebe da će stvari krenuti nabolje, da je ovo samo još jedna prepreka koju treba prebroditi, ali stvarnost je bila hladna i surova. Betonska klupa, neudobna, bila je njegovo jedino utočište, a tama oko njega činila ga je još manji. Bruce je privukao ranac bliže, kao da je bio improvizovani jastuk, i legao na klupu, sklupčavši se kako bi se zaštitio od sve jače hladnoći. Okolne ulice bile su puste, a tišina koju je tražio sada mu je delovala preteći. Šta ako ne ustanem na vreme? Šta ako se nešto dogodi mami dok sam ovde? Osećao je grižu savesti, ali znao je da nema drugog izbora. Bez doma, bez novca i bez pomoći, bio je potpuno sam. Sa svakim prolaznim minutom, hladnoća je postajala sve jača. Bruce se tresao, pokušavajući da se zagreje u tankoj majici, ali to nije pomagalo. Vetar je nemilosrdno duvao, podižući suvo lišće oko njega. Pogledao je prema bolnici u daljini, čija su svetla još uvek bila upaljena, i šapnuo, obećao sam da ću se brinuti o tebi, mama. Biću ovde kad se probudiš. Reči su mu teško izlazile, a osjećao je kako ga konačno savladava iscrpljenost. Oči su mu postajale teške, a mentalni i fizički zamor polako su ga vukli u san, uprkos nelagodnost. Ali trenutni olakšaj zbog zatvaranja očiju nije dugo traja. Nekoliko minuta kasnije, probudio ga je zvuk koji nije očekivao, zvuk kapi koje su padale na tlo. Otvorio je oči i osetio prvu hladnu kišnu kap na licu. Ne sada, pomislio je, brzo ustajući sa klupe dok su ga nove kapi počele zasipati. Osvrnuo se, tražeći mesto gde bi se sklonio, ali park je bio prazan, a kiša je sve više jačala. Kiša, koja je počela kao lagana rosulja, ubrzo se pretvorila u snažan pljusak, natapajući mu odeću i nekoliko stvari koje je ima. Bruce je čvrsto stegao ranac, pokušavajući da ga zaštiti, ali voda je prodirala svuda, kvaseći čak i posljednji deo njegovih malih zaliha. Bože, molim te, pomozi mi. Ne znam šta više da radim. Spasi moju majku i mene, molio se, osjećajući kako mu očaj sve više raste dok ga je kiša potpuno natapala. Kosa mu je kapala, odeća mu se lepila uz telo, a hladnoća je postajala još oštrija. Pokušao je da potrči prema obližnjem drvetu, tražeći zaklon, ali bilo je uzaludno. Kiša je nemilosrdno padala, kvaseći zemlju oko njega i ostavljajući ga još ranjiviji. Bruce je seo ispod drveta, obgrlivši ranac uz grudi, pokušavajući da zaštiti svoje stvari od kiši. Samo želim da se ova noćna mora završi. Zašto sve ide po zlu? Pomislio je, osjećajući kako mu se suze ponovo penju u grlo. Vetar je besneo, a hladnoća je sekla njegovu kožu poput oštrica. Bruce nije znao koliko dugo će još moći da izdrži ovu situaciju. San koji ga je ranije savladao sada je bio nemoguć, zamenjen mučnim budnim stanjem i neprekidnim zvukom kiše koja je padala oko njega. Samo sam hteo da budem kod kuće ili sa mamom. Samo sam hteo da stvari budu drugačije. Pomislio je, dok mu je voda curila niz kožu, kvaseći tlo i natapajući njegove malobrojne stvari. Bruce se osjećao krhkije nego ikad pre. Tamno nebo kao da je odražavalo njegov vlastiti očaj, a jedino društvo mu je bio zvuk oluje koja nije pokazivala znake jenjavanja. Kiša je nastavila da pada snažno, a svaka kap kao da je sve više opterećivala Bruceova ramena. Bio je mokar, drhteći od hladnoće i boreći se da zadrži svoj ranac zaštićen ispod drveta. Zubi su mu zveckali od hladnoće, a vetar je sekao njegovu kožu poput malih noževa. Osećaj napuštenosti i očaja ga je obuzima. Ne mogu više ovako. Ako ostanem ovde, neću preživeti no. Ova misao ga je trgnula nazad u realnost. Trebalo mu je da pronađe neko sklonište, i to brzo. Pogled mu je pao na bolnicu, svetlost iz prozora osvetljavala je kišu koja je neumorno padala. Možda će me pustiti da ostanem unutra malo. Pomislio je, njegovo telo bilo je već oslabljeno, ali vođeno potrebom da preživi strašnu noć, čak i ako samo na nekoliko sati. Biti na suvom i toplom mestu biće dovoljno da ublaži njegovu patnju.
Sa poteškoćama, Bruce je ustao i čvrsto držao svoj ranac na grudima. Noge su mu delovale teške, a celo telo ga je bolelo od hladnoće i iscrpljenosti. Ali znao je da nema izbora. Počeo je da hoda prema bolnici, kiša ga je udarala u lice, a odeća se lepila za njegovu kožu. Moram da ostanem ovde, makar samo do jutra. Moram da brinem o mami, a neću moći ako se i ja razbolim. Kada je konačno stigao do ulaza u bolnicu, Bruce je okleva. Znao je da ne bi trebao da bude ovde, da je bolje da spava sada, ali njegova potreba je nadmašila sve drugo. Ušao je tiho kroz rotirajuća vrata i pogledao oko sebe. Čekaonica je bila skoro prazna, osim nekoliko ljudi koji su sedeli, čekajući da budu primljeni. Niko nije obraćao pažnju, što je na neki način bilo olakšanje. Pokušao je da se uklopi, smanjivši se u stolici u uglu, držeći svoj ranac u naručju. Bruce je seo na tvrdu stolicu, zureći u pod dok su mu misli letele između očaja i iscrpljenost. Samo mi treba malo odmora. Ako zatvorim oči na nekoliko minuta, možda ću se osjećati bolje. Čekaonica je bila hladna, ali ipak, bilo šta je bilo bolje od boravka napolju u Oluji. Oslonio se unazad, osjećajući kako mu oči postaju teške dok su daleki zvuci bolnice odjekivali oko njega. Ali čak i u njegovom pokušaju da se sakrije, Bruce nije ostao neprimećen. Medicinska sestra koja je prolazila hodnikom zastala je kada je primetila dečaka kako sedi sam, mokar, čvrsto držeći svoj ranac na grudima. Namrštila se, očigledno zabrinuta. Ovaj dečko je ovde već neko vreme. Ne bi trebao biti ovako. Da li je možda izgubljen? Ali posete su već završene, pomislila je. Zatim se pažljivo približila Bruce-u i stala pored njegove stolice. Hej, dečače, da li si u redu? Upitala je tiho, ali Bruce, već na ivici sna, jedva je registrovao pitanje. Treba li ti pomo? Medicinska sestra je insistirala, sada klečeći pored njega. Bruce je polako podigao oči, primetivši njeno prisustvo. Samo mi treba mesto da ostanem. Moja mama je u bolnici i nemam gde da spavam, odgovorio je, njegov glas bio je slab i gušen emocijama. Reči su izlazile teško, kao da je samo priznanje onoga kroz šta prolazi bilo bolnije nego što je zamišlja. Medicinska sestra je pogledala oko sebe, kao da meri svoje opcije. Znala je da ga ne može ostaviti tamo, izloženog i ranjivog usred čekaonice. Međutim, bila je i svesna strogih pravila bolnice. Ne mogu ga ostaviti ovde, ali možda mogu nešto učiniti, pomislila je. Pođi za mnom, ali budi tih u redu. Pomoći ću ti da nađeš mesto za odmor, ali niko ne sme da sazna. Bruce je pogledao u nju iznenađeno i zahvalno, klimajući glavom, nesposoban da kaže još nešto. Medicinska sestra je ustala i pokazala mu da je prati. Vodila ga je kroz hodnike, izbegavajući radoznale poglede. Bruce je hodao u tišini, još uvek napet, ali mu je srce kucalo malo smirenije, znajući da će bar za sada imati sklonište. Stigli su do vrata koja su vodila u malu skladišnu prostoriju u zadnjem delu bolnice. Medicinska sestra je pažljivo otvorila vrata, otkrivajući skučen prostor ispunjen medicinskim potrepštinama i nekoliko složenih kutija. Nije to bilo najudobnije mesto na svetu, ali bilo je suvo, tiho i daleko od znatiželjnih pogleda. Možeš spavati ovde večeras. Obično niko ne dolazi u ovu skladišnu prostoriju u ovo doba, ali moraš otići pre nego što počne jutarnja smena, šapnula je, zatvarajući vrata iza njega. Bruce je pogledao oko sebe, osjećajući ogroman olakšanje što je konačno bezbedan na nekoliko sati. Izdahnuo je duboko i seo na pod, oslanjajući se na stog kutija. Hvala ti puno, stvarno. Nije mi bilo jasno šta ću da radim. Reči su mu izlazile sa više emocija nego što je nameravao, a medicinska sestra mu je pružila blagi osmeh. Samo pokušaj da se odmoriš, dečače. Sutra je novi dan. Nakon što je medicinska sestra otišla, Bruce se smestio u ugao skladišne prostorije. Otvorio je svoj ranac i pronašao zgužvanu fotografiju čoveka za kojeg je njegova majka tvrdila da je njegov ota. Na trenutak je gledao u čoveka na slici ne znajući šta da misli ko je on, zašto mama nikada nije pričala o njemu. Uzdahnuo je, ali je ubrzo ponovo stavio fotografiju u svoj rana. Imao je mnogo veće probleme s kojima se sada morao suočiti, a najveći od svih bio je preživeti svaki dan pored svoje majke. Iscrpljenost ga je konačno savladala i Bruce je zatvorio oči, grleći svoj rana. Skladišna prostorija bila je hladna, a pod tvrd, ali barem je bio zaštićen od oluje napolju. Osjećao je kako mu telo popušta pod teretom umora i uskoro ga je san progutao. Nekoliko sati kasnije, tokom rutinske šetnje, medicinska sestra je prošla pored hodnika gde se nalazila skladišna prostorija.
Primetila je da su vrata malo otvorena, pa je stala. Bilo je neobično videti ta vrata, koja se obično drže zaključana, delimično otvorena. Radoznalo je zavirila unutra, a njena lampa za blic telefona osvetlila je mali prostor. Tada je ugledala Bruce kako leži na hladnom podu, grleći svoj ranac i duboko spava. Medicinska sestra se namrštila, iznenađena što vidi dete tamo. Činilo se očiglednim da je to dečak s ulice koji se potajno uvukao u bolnicu tražeći zaklon. Kako je uspeo da uđe ovde? Pomislila je, još uvek zbunjena. Dete je bilo potpuno mokro, odeća mu se lepila za telo i delovalo je krhko. Medicinska sestra je na trenutak oklevala, ali je ubrzo njena zabrinutost za pravila bolnice prevladala. Ovo nije u redu, neko treba da zna za ovo. Ne želeći da probudi Bruce, pažljivo je zatvorila vrata skladišne prostorije i krenula ka kancelariji administracije. Znala je da u ovakvim slučajevima treba obavestiti socijalne službe bolnice. Brzo je prošla kroz hodnike, stigla do kancelarije i našla sredovečnu socijalnu radnicu koja je organizovala neke papire. Trebaš nam u skladišnoj prostoriji, rekla je medicinska sestra tihim, ali hitrim tonom. Socijalna radnica je podigla pogled, iznenađena. Zašto, šta se dešava unutra? Upitala je, spuštajući papire. Pronašla sam dete koje spava unutra, izgleda kao da je dečak s ulice, potpuno je mokar i ne bi trebao biti tu. Mislim da se potajno uvukao, odgovorila je medicinska sestra, prekrstivši ruke. Socijalna radnica je odmah postala oprezna. Dečak spava u skladištu. Ovo je ozbiljno. Uzeći svoj blokčić, krenula je za medicinskom sestrom kroz hodnike. Verovatno se uvukao u bolnicu da pobegne od kiše. Moramo videti šta se dešava, rekla je, tražeći od medicinske sestre da je odvede do deteta kako bi mogla da interveniš. Kada su stigli do skladišne prostorije, medicinska sestra je pažljivo otvorila vrat. Tamo je bio Bruce, još uvek spavao, grleći svoj ranac kao da je to jedina stvar koja ga povezuje sa svetom. Socijalna radnica je posmatrala dečaka nekoliko sekundi, a zatim je Bruce naglo otvorio oči, široko se zagledavši, a njegovo telo je još uvek bilo napeto od umora i straha. Pogledao je socijalnu radnicu i medicinsku sestru zbunjeno. Šta se dešava? Upitao je, njegov glas bio je slab i još uvek pospan. Brzo se ustao, čvrsto držeći svoj ranac uz grudi kao da se priprema da bude izbačen. Socijalna radnica je gledala Bruce strogo, spremna da se suoči sa onim što je smatrala još jednom situacijom koju treba brzo rešiti. Nije imala vremena za sažaljenje, a još manje za odlaganje. Dečače, ne možeš ostati ovde u bolnici. Ovo nije azil, a ne možemo ti dozvoliti da se lutaš bez nadzora. Bruce, čvrsto držeći svoj ranac, osetio je talas očaja koji se uzdizao u njemu. Ideja da bude oduzet od majke, da bude ostavljen na stranom mestu, plašila ga je. Molim te, moram ostati ovde. Moja mama je u komi i nemam nikoga drugo. Samo želim da budem blizu nje, preklinjao je, njegov glas bio je drhtav. Socijalna radnica je prekrstila ruke, indiferentna. Tvoja majka je u komi i niko ne zna da li ili kada će se probuditi, a čak i ako to učini, ne možeš živjeti sam. Nije sigurno i nije legalno. Odvešćemo te u sirotište gdje ćeš imati brigu i bit ćeš nadžiran. Reč sirotište učinila je da mu krv prohladi. Sirotište. Zvučalo je kao kazna, kao da ga bacaju na mesto bez nade za povrata. Sirotište, ponovio je. Priče o tim mestima su mu se vraćale u sećanja, zaboravljena, izolovana deca koja su čekala roditelje koji nikada nisu došli. Ne, ne mogu ići u sirotište. Moja mama bi mogla da se probudi, a ako nisam ovde kada se to desi, ne mogu je ostaviti samu, vikao je očajem ispunjavajući svaku re. Socijalna radnica je odmahivala glavom, nepopustljiva. Ovo nije tvoje da odlučuješ, Bruce. Nema drugih opcije. Ne možeš živjeti na ulici, a bolnica nije mesto za dete. U sirotištu ćeš imati mesto za spavanje, hranu za jelo i možda bi mogla čak da te usvoje, govorila je kao da nudi najlogičnije i najjasnije rešenje. Reč usvojen izazvala je još dublji hladan osjećaj kroz Bruceovu kičmu. Usvojen, pomislio je, srce mu se sledilo. Nije hteo da ga usvoji neka druga porodica. Imao je majku, imao je nekoga koga voli, čak i ako je bila u komi. Ne želim da budem usvojen, imam mamu. Ona će se probuditi, moram da budem ovde za nju, insistirao je, suze su mu tekle niz lic. Ako odem u sirotište, više je neću videti, izgubit ću svoju mamu zauve. Medicinarka koja je pratila socijalnog radnika krenula je napred, pokušavajući da se približi Bruce-u. Hajde, dečko, ovo ne pomaže. Biće ti bolje tamo.
Treba ti neko ko će da se brine o tebi, a tamo ćeš to imati. Ali Bruce nije video situaciju na taj način. Sve što je čuo bilo je to da ga odvajaju od njegove majke, jedine osobe koju je imao na svetu. Ne želim ovo, ne želim da idem tamo, pomislio je, i svake sekunde ideja o tome da bude zatvoren u sirotištu s nepoznatim ljudima, dok je njegova majka ležala na bolničkom krevetu, činila se sve okrutnijom i bezizlaznijom. Izgubit ću svoju mamu ako odem u to mesto, a bit ću tamo sam. Ko će da se brine o meni? Nikome neće želeti usvojiti. I čak i da žele, ne želim drugu porodicu. Bruceova misao je ludela, strah ga je potpuno obuzimao. Svaka reč socijalnog radnika zvučala je kao kazna. Ne znajući šta da radi i osjećajući kako mu bespomoćnost steže grudi, Bruce je postupio instinktivno. Brzo je bacio pogled niz hodnik iza sebe, procenjujući svoje šanse. Neću dozvoliti da me odvedu. Moram da pobegnem, moram da nađem način da ostanem blizu mame, pomislio je. Bez daljeg razmišljanja, Bruce se oslobodio medicinske sestre i poletio niz bolničke hodnike, njegovi brzi koraci odjekivali su uz zidova. Hej, vrati se ovde. Viknuo je socijalni radnik, ali Bruce se nije osvrtao. Trčao je koliko je mogao, srce mu je brže kucalo, a adrenalin je pokretao svaki njegov pokret. Znao je da mora da pobegne pre nego što ga ponovo uhvat. Bruce je skretao, penjao se stepenicama i trčao niz hodnike bez prestanka. Nije imao odredište na umu, samo je znao da mora da pobegne od tih ljudi, da mu je potrebno vreme da razmisli, da smisli šta da radi. Ne mogu otići u sirotište, ne mogu biti odvojen od mame. Naći ću način, moram, pomislio je dok su mu koraci nosili ka izlazu iz bolnice. Kada je konačno prošao kroz vrata ulaza, hladan vazduh kišnog jutra snažno ga je udario. Stao je na trenutak, hvatajući dah, pokušavajući da shvati šta da radi sledeći. Tada mu je nešto privuklo pažnju s druge strane ulice. Crni automobil bio je parkiran, a kada je izašao iz bolnice, ugledao je čoveka koga je prepoznavao iz fotografije koju mu je njegova majka pokazala. Ušao je u automobil dok se štitio od kiše. To je bio čovek za kojeg je rekla da mu je ota. Nikada neće zaboraviti to lice, nekada je toliko puta gledao fotografiju. Na trenutak, Bruce je stajao kao zakovan, nesposoban da procesuira ono što vidi. Moj otac, promrmljao je, šok se mešao sa očajem. Bez razmišljanja, počeo je da trči ka automobilu. Tata, tata, to sam ja, Bruce. Povikao je, glas mu je bio pun emocija, ali čovek ga nije čuo. Automobil je polako krenuo, a Bruce je trčao brže, pokušavajući da ga sustigne. Molim te, čekaj. Vikao je svom snagom. Video je čoveka kako ulazi u automobil, ali on je počeo da ubrzava. Tata, molim te, ne odlazi. Nastavio je da trči, njegovi koraci udarali su asfalt, ali automobil je nestao pre nego što je mogao da priđe blizu. Bruce je stao, hvatajući vazduh, suze su mu tekle niz lice dok je posmatrao automobil kako se gubi u daljini. Upravo je video čoveka koji bi mogao biti njegov otac i ponovo ga je izgubio. Izgubit ću sve, svoju mamu, svoj dom, sve, šapnuo je, srušivši se na kolena na trotoaru, potpuno poražen. Bruce je ostao klečeći na trotoaru, zureći u mesto gde je automobil nestao, osjećajući težinu sveta na svojim ramenima. Izgubio je svoju posljednju šansu da pronađe čoveka koji bi mogao biti njegov ota. Suze su mu tekle niz lice, mešajući se sa povremenom kišom koja je i dalje padala. Tada je žena koja je prolazila s elegantnom kišobranom na trenutak zastala i pogledala Bruce. Njena izražena radoznalost brzo se pretvorila u prepoznavanje. Da li si zvao tog čoveka svojim ocem? Pitala je, mešajući iznenađenje i nevericu u svom tonu. Bruce je podigao lice, brzo brišući suze rukavom, ali nije rekao ništa. Osetio je sram, bojeći se da opet neće biti shvaćeno ozbiljno. Međutim, žena je delovala zainteresovano. Taj čovek je Jimmy, znaš ko je Jimmy, zar ne? Nastavila je kao da je to nešto očigledno. Bruce je namršteno gledao, pokušavajući da shvati šta mu govori. Jimmy, upita s nesigurnim glasom. Žena je dala mali, gorki osmeh, kao da je bila iznenađena Bruceovim neznanjem. Dao Jimmy. Jimmy je jedan od najbogatijih ljudi u ovom gradu. Uvek je u vestima. Nedavno sam pročitala da ima važan sastanak danas u jednom od luksuznih restorana u obližnjem tržnom centru. Finalizuje neka velika ulaganja u regionu. Ali šta ti radiš nazivajući ga svojim ocem? Ti si uličar, kako možeš biti sin čoveka bogatog kao on? Njen ton bio je više podsmeh nego radoznao. Bruce se osjećao loše zbog njenih reči. Mislim da je on moj otac. Priznao je, reči su mu izlazile polako,
kao da su bile jako teške. Moja mama mi je pokazala njegovu sliku pre nego što je pala u komu. Rekla je da je on moj ota. Njegove reči su zvučale slabo, nedostajalo im je dovoljno uverenja da bi žena poverovala u njih. Žena ga je pogledala na trenutak, a zatim odmahnula glavom kao da se suočava sa nečim apsurdnim. Mislite da bi čovjek poput Jimmya imao sina poput tebe koji luta ulicama? Ne budi smešan. Hladno se nasmeje. Hajde da zamislimo na trenutak da je to što govoriš istina, što je apsurdno, ali ako želiš savjet, tržni centar gdje on ima sastanak je malo dalje. Ali iskreno, ne znam šta očekuješ da postigneš odlaskom tamo. On je u potpuno drugom svetu, dečač. I pored bola u srcu, Bruce je osjetio iskru nade koja se upalila u njemu. To je bila njegova prilika da ponovo vidi Jimmya, da pokuša da dokaže da je njegov sin, da zatraži pomoć za svoju mamu. Ustao je, ignorisajući njen podcjenjivački pogled, i krenuo prema tržnom centru odlučno. Moram ga ponovo vidjeti. Moram probati. Kada je stigao do tržnog centra, Bruce se zaustavio ispred velikog, svetlog ulaza. Bio je potpuno prljav i mokar od kiše, njegova odjeća je bila prilepljena uz telo i osjećao je da ga svi prolaznici gledaju zgađenje. Znao je da ne pripada tu, ali nije imao drugi izbor. S rancem na leđima i srcem koje mu je ubrzano kucalo, duboko je udahnuo i ušao. Kontrast je bio ogroman. Pod se sjajio, vazduh je bio svež i mirisljiv, a izlozi su se sjajili predmetima koje Bruce nikada nije mogao ni sanjati da će posjedovati. Prošao je pored ljudi, fokusirajući pogled unapred, ignorišući poglede prezira koji su mu dolazili sa svih strana. Moram da pronađem restoran gdje je Jimmy. Moram da razgovaram s njim. Možda ne zna da postojim. Pomisli, pokušavajući da ignoriše sve jači osjećaj da će nešto poći po zlu. Ali pre nego što je uspio da se približi restoranu koji je tražio, ispred njega su se pojavila dva čovjeka obezbeđenja, gledajući ga sumnjičavo. Hej, dečače, šta radiš ovdje? Upitao je jedan od njih, prilazeći brzo. Bruce je instinktivno napravio korak unazad, osjećajući kako ga obuzima panika. Samo tražim nekoga, pokušao je da objasni, ali čuvari nisu djelovali zainteresovano za slušanje. Sumnjivi klinac, prljav, verovatno je ovdje da ukrade nešto, promrmljao je jedan čuvar drugom, bacivši pogled pune preziru na Bruce. Ne bi trebao da budeš ovdje. Okreni se i otiđi pre nego što napraviš neku nevolju, rekao je drugi čuvar, prilazeći mu bliže. Bruceovo srce je kucalo još brže. Ne, samo moram da razgovaram sa svojim ocem. On je ovdje, znam da je ovdje. Njegovo ime je Jimmy. Izbegao je čuvare i pokušao da se uputi prema restoranu, ali su oni bili brži. Tvoj ota. Nemoj me zasmejavati, dečače. Jedan od čuvara se podsmevao, hvatajući ga za ruku. Niko ovdje ti ne može pomoći. Sada idi. Dok se borio da se oslobodi, žena koja je prolazila pored njih iznenada je počela da viče, pokušao je da me opljačka. Taj prljavi klinac pokušao je da me pokrade. Vrištala je, a lažna optužba odjeknula je kroz tržni centar kao bomba. Ljudi su stali, okrećući poglede prezira i šoka ka Bruce. Nisam uradio ništa. Protestovao je Bruce, pokušavajući da se odbrani, osjećajući težinu poniženja koja mu pritiska grudi. Samo želim da pronađem svog oca. Njegovo ime je Jimmy, on je biznismen. Vikao je, ali niko nije djelovao kao da ga zaista čuje. Smeh je počeo da se širi kroz masu, a gledišta puna prezira oko njega su se činila gušljivim. Pogledajte ga, klinac misli da je milioner njegov otac. Neko je zadirkivao s udaljenosti, a za njim je usledilo još smeha. To je patetično, rekao je još jedan dok se Bruce očajnički borio da se oslobodi. Čuvari nisu gubili vreme, čvrsto su ga držali i odvukli ka izlazu, ignorišući njegove proteste. Molim vas, ne razumete, on je moj ota. Samo treba da razgovaram s njim, pokušavao je da objasni, ali bilo je kao da su njegove reči nestale u vazduhu. Za sve njih, on je bio samo uličar koji pravi nevolje. Kada su ga čuvari konačno izbacili na hladnu, mokru ulicu, Bruce je pao na tlo, osjećajući oštar bol u rukama i kolenima, ali ono što ga je najviše povredilo bila je sramot. Pogledao je dole na tlo oko sebe dok je kiša sve jače padala, još više mu smočila odeću. Tada se dogodilo nešto još gore, u borbi, ranac koji je čvrsto držao se pod cepa, zajedno s njegovom odećom i fotografija njegovog oca, jedini dokaz, pala je na tlo i odnela je kiš. Očajan, Bruce se pružio da uhvati fotografiju pre nego što bude prekasno. Neo fotografija. Ne mogu to da izgubim. Rastrčan po tlu, pokušavao je da uhvati fotografiju dok je već klizila ka odvodu. Bruce se bacio na tlo,
pokušavajući da zgrabi fotografiju dok ju je kiša nosila prema odvodu. "Ne, ne mogu ovo da izgubim," povikao je u očaju, prsti mu se čeprkali o vlažan asfalt dok je fotografija klizila dalje. Puzao je preko hladnog tla, kolena i dlanovi su ga boleli, ali mu je misao bila usmerena na jednu stvar, spasiti tu fotografiju pre nego što bude prekasno. Na trenutak se činilo da je sve izgubljeno. Fotografija je već bila na ivici odvoda na ulici, voda ju je približavala, ali pre nego što je Bruce mogao da je dohvati, jedna ruka se pojavila, brza i sigurna, zgrabivši fotografiju pre nego što je nestalo. "Da li je ovo ono što si tražio?" Glas je pripadao čoveku koji je prolazio ulicom, zaklonjen kišnim kaputom. Bruce, još na kolenima i mokar, podigao je pogled ka čoveku u iznenađenju. Nije mogao da veruje da je fotografija spasena u posljednjem trenutku. Oči su mu se napunile olakšanjem i zahvalnošću. "Da, hvala, hvala vam puno," povikao je Bruce, pažljivo uzimajući fotografiju kao da je najdragocenija stvar na svetu. Pogledao je sliku Jimmya, sada malo izgužvanu i mokru, ali još uvek prepoznatljivu. "Mislio sam da sam je zauvek izgubio." Čovek, znatiželjan, podigao je obrvu. "Zašto imaš fotografiju Jimmya?" "Poznajem ga, on je poznati biznismen, ne viđam često decu sa fotografijama milionera," rekao je čovek. Bruce je oklevao, stegnuvši fotografiju uz grudi. Znao je da će istina često izazvati skeptične poglede, ali morao je pronaći Jimmya, bez obzira na sve. "Moram da ga pronađem. On je jedini koji može da mi pomogne sa nečim zaista važnim," rekao je, glas mu je drhtao od umora i emocija. Izbegavao je da spomene da veruje da je Jimmyjev sin, jer je već znao da će to naići na smeh, kao i pre. Čovek ga je posmatrao trenutak, kao da razmatra dečakovu priču. "Pa, odlučan si, to ću ti priznati. Jimmyjeva kompanija je nekoliko blokova odavde. Uvek je zauzet, ali ako imaš sreće, možda ga vidiš kako izlazi." Čovek mu je dao adresu. Bruceovo srce je ubrzano kucalo. Kompanija. Jimmy će biti tamo. Ovo je bila njegova šansa. "Hvala, hvala vam puno," rekao je, ne gubeći ni trenutka. Čvrsto je uhvatio fotografiju, brzo uperivši pogled zahvalnosti ka čoveku i pojurio ka zgradi kompanije. Bruce je trčao kroz ulice, hladna kiša ga je još više natopila, ali je ignorisao nelagodu. Svaki korak bio je vođen nadom da će ponovo vidjeti Jimmya, da će imati priliku da razgovara s njim. Hladan vazduh šibao mu je lice, a težina njegovog mokrog ranca usporavala ga je, ali nije staja. "Moram da razgovaram s njim, ovo je moja šansa," pomislio je odlučno. Kada je konačno stigao ispred Jimmyjeve kompanije, impozantna stvarnost zgrade ga je pogodila. Bila je to ogromna zgrada sa automatskim staklenim vratima i čuvarima koji su patrolirali ulazom. Izgledalo je daleko, nedostupno za dečaka koji je bio prljav, sa pocepanom odećom i natopljen vodom. Bruce je na trenutak stao, posmatrajući ulaz, nesiguran kako bi ušao unutra. Prišao je vratima, ali je oklevao kada je video čuvare. Nije mogao jednostavno da uđe, ne bi ga pustili. Bruce je duboko udahnuo i odlučio da sačeka. Ostao je blizu ulaza, skrivajući se koliko god je mogao, posmatrajući luksuzne automobile kako dolaze i odlaze, nadajući se da će ugledati Jimmye. Vreme se vuklo, a svaka prolazna minuta delovala je kao tortura za Bruce. Stomak mu je počeo da boli od gladi, nije jeo već dugo, a bol je postajao nepodnošljiv. Gledao je ljude koji su ulazili i izlazili, svi u žurbi, svi ravnodušni prema njemu. "Ne smem da odustanem, moram da čekam. Izlazit će u nekom trenutku," pomislio je, pokušavajući da ignoriše nelagodu. Popodne se pretvorilo u veče, a Bruce je ostao tamo na kiši, skriven, iscrpljen, ali još uvek pun nade. Konačno, kada je noć počela da pada, primetio je neobičnu aktivnost na ulazu. Nekoliko dobro obučenih muškaraca napustilo je kompaniju, razgovarajući među sobom, a u sredini grupe bio je Jimmy, okružen obezbeđenjem i izvršnim direktorim. Jimmy je delovao nedodirljivo, udaljena figura, nesvesna haosa u Bruceinom životu. Bruceovo srce je ubrzano kucalo, nije mogao da propusti ovu priliku. Sa posljednjim snagama, ustao je i potrčao ka grupi. Čuvari su odmah primetili njegov prilaz. "Hej, dečače, stani tu gde si," povikao je jedan od čuvara, pripremajući se da ga zaustavi, ali Bruce se nije zaustavio. Probio se kroz blokadu čuvara sa očajničkim povikom: "Ti si moj otac, Jimmy. Moja mama je rekla da si ti moj tata." Bruceov povik probio je hladan, vlažan vazduh noći kao nož. Grupa izvršnih direktora oko njega odmah je začutala, razmenjujući zbunjene poglede, nesigurni u vezi s tim šta se dešava.
Jimmy se polako okrenuo, šok je bio ispisan na njegovom licu, oči su mu tražile dečaka usred komešanje. Bruce u svojoj mokroj odeći i sa Jimmyjevom fotografijom podignutom u jednoj ruci stajao je kao krhka, ranjiva figura usred takve oluji. Njegove oči, sjajne od jedva suzdržanih suza, zurele su u Jimmyja s mešavinom molbe i nade. "Ne možeš me samo ignorisati," rekao je Bruce, dok mu srce divljački udara u grudima. "Hej, dečače, ostani odmah," povikao je jedan od čuvara, brzo se približavajući Bruce-u kako bi sprečio ono što je video kao upad. Čuvari, spremni da održe red, bili su spremni na akciju. "Ne možeš ovo da radiš," promrmlja jedan od njih, čvrsto držeći Bruce-ovu ruku. "Hajde, izlazi odavde." Bruce se borio da se oslobodi, njegova mala ruka još uvek čvrsto držala fotografiju koju je očajnički pokušavao da pokaže. "Molim te, samo želim da razgovaram s njim," povika Bruce, glas mu bio drhtav, ali odlučan. Znao je da je ovo njegova posljednja šansa. "Moja mama mi je rekla, pokazala mi je ovu fotografiju. On je moj ota." Bol u Bruce-ovom glasu bio je toliko opipljiv da su se čak i neki od izvršnih direktora oko Jimmyja činili da oklevaju, gledajući biznismena u iščekivanju njegove reakcije. Jimmy je ostao paralizovan, šok ga je sprečavao ga da progovori. Prepoznao je tu fotografiju, bila je to slika od pre mnogo godina, vreme koje je mislio da je ostavio iza sebe. Jeza mu je prošla niz kičmu, kao da mu se prošlost vraća da ga progoni na neizbežan način. No, Bruce-ov očajnički glas povukao ga je nazad u sadašnjost. "Ovo ne može biti istina, zar ne? Ovaj prosjak ne može biti moj sin, ili može?" Pomisli, boreći se da sve to odjednom obradi. Pre nego što je Jimmy mogao bilo šta da kaže, čuvar je počeo je da vuče Bruce-a. "Beži, dečače, ne možeš ovde da vičeš kao lud. Skloni se." Njihov ton bio je surov i neumoljiv, a Bruce je osjećao kako mu raste očaj. Ponovo se borio da se oslobodi, a zatim, u trenutku čiste hrabrosti, podigao je fotografiju prema Jimmyju, vičući svim preostalim snagama, "Evo, pogledaj ovo. Pogledaj fotografiju." Jimmy je napravio korak napred, ruke su mu drhtale od neizvesnosti. "Pokaži mi to," konačno je rekao, glas mu bio grub i spor, kao da je svaka reč dolazila s ogromnim naporom. Čuvari su oklevali, puštajući Bruce-a da priđe Jimmyju, koji mu je pružio fotografiju drhtećim rukama. Njegove oči, ispunjene nadom, nikada nisu napustile lice čoveka ispred njega. "Molim te, veruj mi," pomisli, um mu je bio iscrpljen od toliko borbi. Jimmy je pažljivo uzeo fotografiju, skoro kao da je to nešto što bi se moglo raspasti na dodir. Gledao je sliku i iznenada se svet oko njega činilo kao da se skuplja. To je bio on. Fotografija je bila prava. Ovaj dečak, koji je stajao mokar od kiše, imao je fotografiju koju je nekome dao davno. Znao je tu fotografiju, bila je to slika iz vremena koje je pokušao da zaboravi. Vreme puno komplikacija, vreme pre njegovog sadašnjeg života, pre njegove kompanije, pre Rose. Pre nego što je Jimmy mogao da obradi bujicu osjećanja koja ga je preplavila, poznati glas odjeknuo je kroz halu. "Šta se ovde dešava?" "Čula sam da ovaj dečak kaže da si ti njegov otac," upitala je Rose, a Jimmy se okrenuo prema svojoj ženi koja se brzo približavala. Njeno lice bilo je ispunjeno brigom, a glas joj je imao rastući ton iritacije. Tek je stigla, ali nešto u ovoj sceni delovalo je nepobitno pogrešno. Rosine oči brzo su se prebacivale sa Jimmyja na Bruce-a, zbunjene i oprezne. Kada je konačno shvatila šta se događa, njen izraz se drastično promenio. Odmah je prepoznala dečak. "Čekaj, ti uznam te," rekla je Rose s mešavinom iznenađenja i gneva. "Ti si dečak sa semafora, zar ne? Onaj koji mi je pomogao." Okrenula se prema Jimmyju, šok je bio jasan na njenom licu, a zatim nazad ka Bruce-u, strah je počinjao da raste u njenim grudima. "Šta se ovde dešava? Zašto ovaj dečak kaže da si ti njegov otac, Jimmy?" Zahtevala je odgovor, približavajući se svom mužu, oči joj sijale od mešavine neverice i rastućeg gneva. "Kako je ovo moguće? Kako si mogao to da mi sakriješ?" Pitala je, ton joj bio pun optužbi. Jimmy je konačno uspeo da skrene pogled sa fotografije i susretne Rosin pogled, um mu se još uvek borio da pronađe prave reči, ali težina svega što se dešavalo bila je prevelika. Znao je da se istina izdiže i da nema izlaz. "Nisam znao. Ne znam o čemu govori." Započeo je, glas mu bio nizak i neodlučan. Rose, međutim, nije se smirila. Njen gnev sada je bujao poput oluje, neumoljiv. "Znao si da postoji mogućnost." Ponovila je neverovatno, glas joj se dizao svakom rečju. "Kako si mogao da ne znaš? Ne laži me.
Dakle, skrivao si ovo od mene sve ovo vreme. U braku smo, Jimmy. Kako si mogao da me ostaviš u mraku oko nečega ovako važno? Bruce, posmatrajući svađu koja se odigrava pred njim, osjećao je kako se smanjuje, kao da ga situacija pritiska iz sve snagi. Nije želeo da izazove svađu, nije želeo da bilo koga razdvaja, samo je želeo odgovor. Samo želim da razgovaram s njim. Samo želim da mi pomogne da spasimo moju mamu, mumlao je Bruce, ali su mu reči bile ugušene sukobom između Jimmy-a i Rowe. Ovo ne može da se dešava, mumlao je Jimmy samom sebi, osjećajući krivicu koja ga je pritisnula na grudima. Znao je da više ne može da izbegava ovu istinu. Bruce se držao za fotografiju, drhteći, dok su mu oči bile uprte u Jimmy-a, a zbunjenost i strah preplavili su njegov um. Tišina između njih bila je gotovo nepodnošljiva. Jimmy, još u šoku, zurio je u fotografiju koju mu je Bruce pokazao, pokušavajući da upije ono što je dečak upravo rekao. Pre nego što je mogao da odgovori ili čak da potpuno obrade situaciju, Rose je prekinula sa sumnjičavim glasom, ovo ne može biti istina. Rekla je to dok su joj se oči sužavale dok je gledala Bruce. Bes koji je bio usmeren ka Jimmy-u sada se okrenuo prema dečaku. Pomogao si mi tog dana na semaforu. Pretvarao si se da mi pomažeš, a sada vidim da si samo pokušavao da se približiš, znajući da sam ja Jimmy-eva žena. Tako si mlad, a već pokušavaš da prevariš ljude kako bi dobio ono što želiš. Rose je pitala, prilazeći bliže Bruce-u, njene oči sijale su besom. Bruce je napravio korak unazad, šokiran optužbom. I ja. Nisam znao ko si, rekao je, osjećajući se još više slomljen zbog situacije. Samo sam hteo da ti pomognem. Moja mama me je uvek učila da pomažem onima kojima je potrebna pomoć. Oh, sigurno, odvratila je Rose sa sarkazmom. Kako si mislio da će biti lako prevariti ranjivu ženu na ulici, navodeći me da verujem da si dobar dečko, a sada dolaziš ovde sa ovom apsurdnom pričom da je Jimmy tvoj ota. Da li misliš da sam budala? Njen glas bio je ispunjen prezirom dok se kretala bliže, optužujući ga. Bruce je osetio knedlu u grlu. Nije želeo da situacija preraste u svađu, a još manje je želeo da Rose pomisli da je smislio nešto tako strašno. Nisam pokušavao nikoga da prevarim, samo sam hteo da ti pomognem tog dana. Samo mi treba pomoć da spasem moju mamu, rekao je, glas mu se prelomio na kraju, očaj se povećavao dok je ponovo video da mu niko ne veruje. Rose je bacila brzi, ljutiti pogled na Jimmy-a. A šta ti imaš da kažeš o ovome? Dečak je ovde i viče da je tvoj sin, pokazujući fotografiju. Kako bi imao ovu tvoju fotografiju, Jimmy? Kako bi sve ovo znao da iza toga nije neka istina? Izraz na Rozinom licu mešao je bes sa daškom sumnje. Nije želela da veruje, ali fotografija je bila stvarna. Jimmy, koji je do tada bio izgubljen u vlastitim mislima, konačno je prekinuo tišinu. Ne, ne znam šta se dešava. Pogledao je Bruce-a, lice mu je bilo još uvek bledo od zbunjenosti. Kako si dobio ovu fotografiju? Koja ti je majka? Jimmy je pitao, konačno pronalazeći reči da se suoči s dečakom. Bruce je duboko udahnuo, pokušavajući da skupi snagu da nastavi. Moja mama, njeno ime je Chloe. Rekla mi je da si ti moj ota. Rekla mi je to pre nego što je pala u komu, a sada je jako bolesna. Reči su izlazile iz njega u drhtavom toku dok je očajnički pokušavao da se sastavi. Pokazala mi je ovu fotografiju i rekla da si ti moj otac, pa sam mislio da si ti jedina osoba koja nam može pomoći. Ne znam šta drugo da radim, rekao je iskreno. Čuvši ime Chloe, Jimmy se ponovo ukočio, oči su mu se malo raširile. Chloe. Ime mu je vraćalo uspomene koje je pokušavao da ostavi iza sebe, odnos koji je bio davno kratak i komplikovan, ali stvaran. Nikada nije znao da je bila trudna, nikada nije mogao da zamisli da bi to moglo rezultirati nečim poput ovoga. Chloe. Ponovio je Jimmy, još uvek obrađujući te reči. Ona je tvoja majka. Da, odgovorio je Bruce brzo, oči mu bile pune nade i straha u isto vreme. Ona je sada u bolnici, jako bolesna. Rekla je da si ti moj ota. Samo ti možeš da nam pomogneš, rekao je dečak. Rose pored njega preklopila je ruke, njen pogled se kretao između Jimmy-a i Bruce dok je pokušavala da upije sve što se dešava. Dakle, to je istina. Mumlala je, oči joj bile pune neverice. Znao si da ova žena, Chloe, postoji i nikada mi nisi rekao ništa. Pitala je, kao da je to bila optužba. Nisam znao da je bila trudna, rekao je Jimmy, glas mu je zatreperio dok je pokušavao da objasni. Nisam imao pojma da se to desilo. Poslednji put kada sam video Chloe, bilo je pre mnogo godina. Razdvojili smo se i nastavio sam sa svojim životom. Nisam znao da je očekivala dete,
objasnio je Jimmy, još uvek pokušavajući da obradi sve informacije. Međutim, Rose nije izgledala spremna da prihvati izgovore ili da mu veruje. Sakrio si nešto ovako od mene. Jimmy, čak i ako je to bila daleka mogućnost, trebao si mi reći. Okrenula se prema Bruce-u, još uvek sa strogošću u pogledu. A ti, kako mogu da verujem da nisi od samog početka smišljao nešto? Bruce, osjećajući suze kako ponovo naviru, čvrsto je uhvatio svoj rana. Nisam planirao ništa, samo želim da moja mama bude dobro. Nisam znao da je on tvoj muž. Samo sam saznao ko je on zbog te pomoći. Njegov glas bio je pun iskrenosti, ali je znao da to Rose i dalje deluje kao manipulacija. Ulica je bila ispunjena opresivnom tišinom. Jimmy je duboko udahnuo, osjećajući težinu svojih prošlih odluka kako ga pritiska. Chloe, sin kojeg nikada nije poznavao, a sada je ova dečakova majka bila teško bolesna i bio je jedina nada koju je Bruce ima. Jimmy je počeo da govori, još uvek šokiran otkrovenjima, ali pre nego što je mogao da nastavi, Bruceov telefon iznenada je zazvonio, prekidajući tišinu poput neočekivane grmljavine. Zvuk se odjekivao ulicom i svi su se okrenuli da pogledaju dečak. Bruce je brzo odgovorio na telefon, ruke su mu drhtale. Zdravo, njegov glas je bio slab, gotovo ugušen strahom koji se formirao u njegovim grudima. Na drugom kraju veze, lekarov glas bio je hitan i ozbiljan. Bruce, ovo je Cloyne doktor. Moraš odmah doći u bolnicu. Stanje tvoje majke se drastično pogoršalo, rekao je. Bruce je bio u šoku, stegnuvši telefon uz uvo kao da pokušava da zadrži realnost koja mu izmici. Stanje moje mame se pogoršalo, ponovio je, glas mu je popustio dok je stvarnost udarila u njega. Šok je preplavio Bruceovo malo telo dok je ostao sa telefonom pritisnutim uz uvo. Lekarove reči odjekivale su mu u mislima poput okrutne presude, stanje moje majke se drastično pogoršalo. Jedva je mogao da procesuira šta se dešava. Posljednjih nekoliko sati bila su mešavina nade, očaja i sada nekontrolisanog straha od gubitka jedine osobe koju je voleo. Osjećao je kao da mu tlo nestaje ispod nogu. Ona je gora. Bruce je šapnuo, glas mu je zatreperio dok su mu suze počele da se okupljaju u očima. Telefon je drhtao u njegovoj ruci dok je ponavljao ono što je lekar rekao, gotovo kao da pokušava da se uveri da to nije istina. Moram da idem u bolnicu, trebam joj. Okrenuo se Jimmy-u, oči su mu bile molitvene, kao da traži neku vrstu čuda. Jimmy, koji je već bio potresen otkrovenjem da je Chloe Bruceova majka, čuo je šta je njegov sin rekao i osjetio stegnutost u grudima. Video je očaj na Bruceovom licu i prvi put nakon dugo vremena osjetio težinu biti ota. To nije bilo nešto što je očekivao, ali sada nije bilo povratka. Morao je da deluje. Idemo u bolnicu odmah, rekao je Jimmy sa čvrstoćom koja je čak iznenadila i njega samo. Krenuo je napred i stavio ruku na Bruceovo rame, gest koji, iako jednostavan, delovao je kao da nosi svu težinu njegovih odluka. Ne brini, Bruce, učinit ću sve što mogu da pomognem tvojoj majci. Organizovat ću prebacivanje u privatnu bolnicu gdje će moći da dobije najbolju negu. Bruce ga je pogledao neverično. Nije bio navikao na to da mu neko nudi toliku pomo. Ti ćeš to uraditi. Upitao je, još uvek sa suzama u očima. Ideja da je neko spreman da mu pomogne delovala je gotovo nestvarno. Ti ćeš spasiti moju mamu. Bruce je upitao nadajući se. Jimmy je klimnuo glavom odlučno. Učinit ću sve što mogu. Izvadio je telefon i počeo brzo da zove svoje kontakte, organizujući Cloyne transfer. Znao je da je vrijeme ključno i da bi svaka izgubljena minuta mogla biti njena posljednja. Ne brini, Bruce, pobrinuću se da dobije najbolji tretman, rekao je. Rose, koja je do tada bila tiha, posmatrajući scenu, više nije mogla da se suzdrži. Krenula je napred, prekrstivši ruke sa izrazom neverice i frustracije. Čekaj, ti ćeš prebaciti ovu ženu u privatnu bolnicu kao da je to tvoja odgovornost. Pitala je, njen glas bio je ispunjen nevericom. Nije mogla da veruje da Jimmy ozbiljno shvata situaciju, donoseći brze odluke na osnovu priče, koja još nije bila potpuno razjašnjena. Da, Rose, upravo to ću uraditi, odgovorio je Jimmy, čak se nije ni osvrnuo dok je razgovarao na telefonu, organizujući sve što je brže moguće. Ovo je Bruceova majka i iako do sada nisam znao, imam odgovornost da pomognem, rekao je Jimmy. Rose je odmahnula glavom u neverici. To nema smisla. Tek si upoznao ovog dečaka, a sada želiš da pomogneš ženi koja je nestala iz tvog života pre mnogo godina. Da li sebe slušaš, Jimmy? Pitala je, počinjući da gubi strpljenje. Za Rose, čitava situacija delovala je previše apsurdno da bi bila stvarna.
Брус, чувши njihov sukob, osetio je kako mu srce još više zateže. Pogledao je Jimmya tražeći odgovor. I ja. Nemam gde drugo da idem. Priznao je Brus, njegov glas bio je nizak, gotovo šapnuo. Izgubili smo naš dom. Nemam nikoga osim svoje mame. Rekao je, reči su izlazile polako, kao da se prisiljava da prizna bolnu istinu. Čvrsto je držao ranac, osjećajući se ranjivije nego ikada. Jimmy je na trenutak zastao, telefon mu je još bio u ruci. Pogledao je Brusa, dečakova ispovest pogodila ga je duboko. Slika dečaka koji je izgubio sve, koji se očajnički bori da spasi svoju majku. Nije mogao da ignoriše ono što mu je rekao. Ti si beskućnik? Upita on, njegov glas bio je teža. Nije mogao da zamisli patnju koju je Brus trpeo, sam i beznadežan. Brus je polako klimnuo glavom, oči mu bile uprte u zemlju. Spavao sam na ulici blizu bolnice jer nisam imao gde drugo da odem. Priznao je dečak, njegov glas bio je pun tuge, reči jedva izlazile iz njegovih ust. Nije želeo da deluje slabo, ali više nije bilo načina da sakrije svoju stvarnost. Jimmy je osetio knedlu u grlu, pomisao da je ovaj dečak, koji bi mogao biti njegov sin, spavao na ulici bez ikoga ko bi se brinuo o njemu bila je nepodnošljiva. Ide sa mnom, rekao je Jimmy iznenada bez oklevanja. Ostaćeš kod mene dok ne rešimo sve. Neću te ostaviti na ulici. Brus ga je gledao iznenađeno. Znači, kažeš da mogu ostati s tobom. Ne, ne znam šta da kažem. Njegov glas je zadrhtao, a po prvi put nakon dugo vremena osetio je da mu u grudima raste tračak nade. Međutim, pre nego što je Jimmy mogao da nastavi, Rose je upala još oštrije. Šta, ti ćeš dovoditi ovog dečka u našu kuću? Upitala je, njen glas se povisio. Da li si potpuno izgubio razum? Pojavio se niotkuda s pričom za koju nismo ni sigurni da li je istinita, a sada želiš da ga dovedeš kući. To je ludos. Jimmy je uzdahnuo, znajući da će Rosina reakcija biti intenzivna, ali više nije mogao da se povuče. Pogledao je čvrsto u nju. Rose, znam da sve ovo izgleda nestvarno, ali znam da Bruce govori istinu. Poznavao sam Chloe, ona nije bila manipulatorka. Ne možemo jednostavno ignorisati šta se dešava. On je dečak, sam, beskućnik bez porodice. Ne mogu ga ostaviti da se sam brine o sebi. Rose je odmahnula glavom, neverica u njenom pogledu, prekrstila je ruke. Ne možemo jednostavno otvoriti svoj dom za bilo koga. A šta ako je sve ovo laž, Jimmy? Šta ako koristi situaciju? Upitala je, njen glas bio je pun besa i brige. Žalit ćeš zbog ove odluke. Brus je posmatrao raspravu s napetim srcem. Nije znao šta da kaže, kako da reaguje. Samo je želeo da spasi svoju mamu i da ne bude sam. Suze su mu ponovo pretili, ali se borio da ostane ja. Nije mogao da izgubi ovu priliku. Ne lažem, mumlao je gotovo nečujn. Jimmy je pogledao Rose, njegovi pogledi bili su ozbiljni. Preuzeću odgovornost za ovo. Znam da je komplikovano, ali to je ono što moramo da uradimo sada. Dovodimo ga u naš dom. Znao je da će ova odluka imati posljedice, ali također je znao da je u tom trenutku to ispravna stvar. Rose, ljuta, okrenula je leđa, čvrsto prekrstivši ruke, pokušavajući da suzdrži svoj izliv emocija. Ali nije bila spremna da lako prihvati ovo. Jimmy je držao pogled uprt u Rose, znajući da će ovo biti teška borba. Odlučio je da dovede Brusa kući, ali osjećao je Rosin gnev kao oluju koja se sprema da izbije. Tišina između njih bila je gusta od napetosti dok je Bruce sve posmatrao s napetim srcem, bojeći se onoga što dolazi. Neću to prihvatiti, rekla je Rose hladnim glasom i dalje okrenuta leđima prema Jimmyu. Duboko je udahnula pre nego što se oštro okrenula prema njemu. Stavljaš sve na kocku zbog ovog dečka, Jimmy. Čak ne znaš da li je tvoj sin. Nemaš dokaze i ponašaš se kao da je cela ova priča kristalno jasna. Jesi li spreman na sve što će ovo izazvati, na haos koji će doneti u naše život? Jimmy je odmahnuo glavom, pokušavajući da pronađe prave reči da je smiri. Znam da je komplikovano, Rose, ali ne mogu jednostavno da mu okrenem leđa. A ako je on zaista moj sin, i ako je Chloe zaista u komi, on nema nikoga drugo. Kako možeš da očekuješ da to ignorišem? Bruce je slušao raspravu kao da stoji na ivici ponora. Svaka reč od Rose bila je poput noža koji mu se zabijao u grudi i osjećao se sve više nelagodno. Nije želeo da bude razlog za ovakvu svađu, ali nije imao gde da ode. Trebala mu je Jimmyjeva pomoć ili će zauvek izgubiti svoju majku. Rose je stisnula pesnice i napravila korak ka Jimmyju, njeno lice bilo je iskrivljeno od frustracije. A naš život? Šta će se desiti s našim životom?
Bili smo dobro dok se ovaj dečko nije pojavio i bacio bombu u naš brak. Nisi ni razmislio o uticaju koji će ovo imati na sve. Jimmy je uzdahnuo, shvatajući da više nema mesta za raspravu. Bio je umoran, krivica i odgovornost težile su mu kao teret. Pogledao je Brusa, koji je sve posmatrao u tišini, i video strah u očima dečaka. Rose, rešit ćemo ovo, rekao je, njegov glas bio je mekši. Ali prvo moramo pomoći Brusu i njegovoj majci. Ne napuštam te, ali ne mogu ih ostaviti bespomoćnima. Raspravu je prekinuo Jimmyjev telefon. Zvala je bolnica, obaveštavajući ga da je Chloino prebacivanje dogovoreno i da će uskoro dobiti bolju negu u privatnoj bolnici. Jimmy je spustio slušalicu i na trenutak osjetio olakšanje, jer je barem jedan deo krize bio rešen. Bruce je čuo vesti sa malim uzdahom olakšanja. Hvala ti što si spasio moju majku. Mumlao je gotovo nemogavši da veruje da mu je neko zaista pomoga. Međutim, olakšanje je brzo zamenila sve veća briga da uništava Jimmyjev i Rozin živo. Ubrzo nakon što su stigli u bolnicu, transfer Chloe je brzo obavljen, a Bruce je posmatrao kako se njegova majka premesta u sigurnije, bolje opremljeno okruženje. Iako je i dalje bila u nesvesnom stanju, prišao joj je držeći Chloe hladnu ruku, kao da joj može preneti svu snagu koju je još ima. Obećao sam ti da ću pronaći pomoć, mama. Sada ćeš biti dobro, šapnuo je, iako je deo njega strahovao da vreme ističe. Kada je Chloe stabilizovana, Jimmy je poveo Bruce u svoju kuću. Dvorac je bio impozantan, drugačiji od bilo kog mesta na kojem je Bruce ikada bio. Osjećao se potpuno nelagodno, kao da ne pripada ovom svetu. Sve je bilo veliko, lepo i previše tiho. Hteo je da se osjeća zahvalno, ali je nelagodnost bila preplavljujuća. Znao je da Rose ne želi da bude tu, ali su mu svejedno pokazali sobu u kojoj će ostati. Bruce je osjetio težinu nagomilanog umora i gladi. Jedva je jeo otkako je izgubio dom, a stomak mu je glasno zarežao. Primećujući dečakovo stanje, Jimmy je pozvao jednog od članova osoblja da pripremi brzi obro. Bruce je bio odveden u malu sobu na spratu, gde je našao poslužavnik s hranom, najbolji obrok koji je jeo u dugo vremena. Seo je i u tišini pojeo hleb, toplu supu i sok, pokušavajući da se prilagodi ovoj novoj stvarnosti. Nakon obroka, jedan od članova osoblja pružio je Bruce čiste, suve stvari. Evo, dečače, potpuno si mokar. Ostaće tvoje stvari da se osuše. Otišao je u kupatilo i, nakon brze tople tuširanje, obuo je odeću koju su mu dali. Iako su stvari bile jednostavne, bile su čiste i mirisale su na nešto što nikada nije bilo na ulicama. Po prvi put u danima, osetio se malo više ljudski. Nakon tuširanja, Bruce se vratio u dnevnu sobu dvorca i video Rose i Jimmyja kako razmenjuju napete poglede. Iako su ćutali, Rozin izraz je pokazivao njeno nezadovoljstvo sa svakim pogledom koji je uperila ka Bruce. Na kraju nije mogla više da se suzdrži. Ovo ne može da funkcioniše, Jimmy, rekla je prekinuvši tešku tišinu koja je ispunjavala dvora. Ne mogu da prihvatim ovu situaciju, ovog dečaka, ovu pometnju. Ne znam da li mogu da nastavim da živim ovako, rekla je, a Jimmy se okrenuo prema njoj iscrpljen. Rose, molim te, znam da je teško, ali moramo da se suočimo s tim zajedno. Rose je odmahnula glavom, njene emocije su izbijale. Ne, Jimmy, ne mogu to da prihvatim. Ako insistiraš na tome da zadržiš ovog dečaka ovde, otići ću. Ozbiljna sam, razdvojit ću se od tebe, rekla je, a reči su izašle silinom koja je iznenadila Jimmyja. Znao je da su stvari napete, ali nije mogao ni da zamisli da će Rose dovesti situaciju do tačke razdvajanja. Bruce, koji je slušao razgovor, osetio je kako se tlo urušava ispod njegovih nogu. Nije želeo da bude razlog za razdvajanje bilo koga, nije želeo da Jimmy i Rose budu razdvojeni zbog njega. Njene reči odjekivale su mu u mislima, a krivica se uselila u njegovo srce. Uzrokovao je razaranje čak i bez namere. Dok se par svađao, Bruce se tiho popeo stepenicama u sobu gde je trebao da spava. Seo je na krevet, čvrsto grleći svoj ranac, misleći na svoju majku u bolnici i svađu koju je prouzrokovao. Nije znao više šta da radi. Svaki put kada je pokušao da traži pomoć, situacija je postajala gora. Osećao je da bi možda bilo bolje da jednostavno nestane. Bruce se podigao s kreveta, srce mu je bilo teško. Nije želeo da bude razlog još jedne svađe. Bez mnogo razmišljanja, uzeo je svoj ranac i polako otvorio vrata sobe, pokušavajući da ne napravi buku. Znao je da ne može ostati tu, svestan da ga Rose mrzi i da joj uzrokuje toliku patnju. Najbolje je bilo da ode pre nego što se stvari pogoršaju. Dok je tiho silazio niz stepenice, čuo je Rose kako govori Jimmyju,
On ne može ostati ovde, Jimmy, neću to dozvoliti. Ako ostane, odlazim i kunem se da se neću vratiti, rekla je. Bruce se zaustavio na sredini stepenica, slušajući te reči s teškim srcem. Znao je da je odluka doneta, pa je izašao kroz vrata na zadnjem delu kuće, ne osvrćući se. Noć je bila hladna i mračna, a on je nestao u senkama, ne znajući kuda ide, ali siguran da tu više ne može ostati. Noć je bila hladna i tiha dok je Bruce hodao ulicama grada, njegova čista odeća sada vlažna od vlažnosti u vazduhu. Čvrsto je držao svoj ranac uz grudi, kao da je to jedina stvar koju je imao na svetu. Ulične lampe su bacale duge, usamljene senke ispred njega, a dečak nije znao kuda da ide. Sve što je znao bilo je da ne može ostati u Jimmyjevoj kući. Nije želeo da bude razlog raspada te porodice. Samo sam želeo da pomognem svojoj majci. Misli su mu bile teške od krivice. Svaki korak koji je Bruce napravio vodio ga je dalje od imanja, ali i dublje u očaj. Hladan vazduh je činio je da mu ruke drhte, a težina ranca činila se sve većom sa svakom sekundom. Krivica ga je gušila. Nije želeo da se Jimmy i Rose razdvoje zbog njega. Samo sam želeo da spasem svoju majku. Sada se osetio kao da uništava i njihove živote, mumlao je sebi, a glas mu je bio jedva čujan. U međuvremenu, nazad u imanju, Jimmy je primetio Bruceovu odsutnost nedugo nakon svađe s Rose. Kada je otišao u sobu u kojoj je dečak trebao da bude, našao je praznu postelju sa odećom koju je Bruce nosio prebačenom u ugao. Panika je odmah obuzela Jimmyja. Bruce, pozvao je, nadajući se da je dečak negde u kući, ali jedini odgovor bila je tišina. U očaju, požurio je niz stepenice, umalo sapličući se. Otišao je, rekao je Jimmy, glas mu se tresao od brige. Bruce je pobegao. Rose, još uvek besna, nije pokazivala nikakvu hitnost. Znala sam da će to uraditi. Taj dečak uvek donosi nevolje, odgovorila je hladno. Ali Jimmy nije imao vremena za raspravu. Osećao je težinu odgovornosti kako mu udara u grudi. Moram da ga pronađem. Bez čekanja na odgovor, Jimmy je uzeo ključeve od automobila i izašao kroz vrat. Noć je bila teška, a hladan vetar mu je grizao kožu, ali mu nije bilo bitno. Sve što je bilo važno je pronaći Bruce pre nego što se dogodi nešto gore. Ponovo je sam, pomislio je, ubrzavajući kroz gradske ulice dok su mu misli preplavile um. Ne mogu ga ostaviti ovako. Jimmy je vozio ulicama, oči su mu bile oprezne, pokušavajući da uoči Bruce. Znao je da dečak ne može otići daleko, ali se činilo da je grad ogroman pod tamnim noćnim nebom. Imao je osjećaj krivice, dozvolio je dečaku da pobegne, dopustio je da svađa sa Rose preuzme kontrolu nad situacijom. Ponovo sam izneverio, govorio je sebi frustrirano. Obećao sam da ću se brinuti o njemu, a sada je napolju, na ulicama sam. Nakon što je prošao kroz nekoliko ulica bez uspeha, Jimmy je parkirao automobil blizu parka pored bolnice u kojoj je bila smeštena Chloe, sećajući se Bruceovih reči da je uvek ostajao blizu mesta gde je njegova majka bila hospitalizovana. U obližnjem parku pretpostavio je da je Bruce možda odlučio da potraži sklonište blizu privatne bolnice u koju je Chloe prebačena. Jimmy je osetio hladnoću noći kako mu prodire u kožu, oči su mu skenirale mračno okruženje, dok napokon nije ugledao malu figuru kako sedi na klupi sagnut. Bio je to Bruce. Brzo je prišao dečaku, srce mu je ubrzano kucalo. Bruce je sedeo okrenut leđima i grlio je svoj ranac, ramena su mu se lagano tresla. Plakao je tiho, pokušavajući da suzdrži suze koje su se uporno slivale. Kada je Jimmy prišao, dečak je podigao pogled, oči mu bile crvene i natečene od bola. Zašto si me pratio? Upitao je Bruce, glas mu je bio slab i drhtav. Samo nisam želeo da uništim tvoj život. Jimmy je osetio knedlu u grlu kada je čuo te reči. Kleknuo je ispred Brucea, stavivši ruku na dečakovo rame. Ne uništavaš moj život, Bruce, rekao je blagim, ali čvrstim glasom. Nije tvoja krivica. Trebao sam bolje da se nosim sa situacijom. Nije tvoja krivica. Bruce je odmahnuo glavom, suze su mu tekle niz lice. Čuo sam sve, Jimmy. Rekla je da će otići ako ja ostanem. Ne želim da pravim probleme tebi i Rose. Nikada nisam želeo da se ovo dogodi. Glas mu je bio pun krivice i bola, kao da pokušava da nosi težinu sveta na svojim ramenima. Jimmy je uzdahnuo, osjećajući težinu razgovora. Bruce, moram da ti kažem nešto. Pogledao je direktno u dečakove oči, želeći da osjeti istinu njegovih reči. Izabrao sam da ti pomognem jer je to ispravna stvar, ne zato što si me naterao, ne zato što si bilo šta uzrokovao.
Samo pokušavaš da spasiš svoju majku i divim se tome. Divim se tvojoj hrabrosti. Na trenutak je zastao, blago stegavši Bruceovo rame. Ne uništavaš ništa. Rose i ja ćemo to rešiti, ali trenutno si ti i tvoja mama prioritet. Bruce je obrisao suze, pokušavajući da poveruje u Jimmyjeve reči, ali krivica je i dalje tinjala u njegovim grudima. Samo bih voleo da su stvari drugačije. Voleo bih da se moja mama oporavi i da niko drugi ne mora da pati zbog mene. Znam, odgovorio je Jimmy, srce mu je bilo slomljeno videći dečaka tako ranjivo. Znam da prolaziš kroz težak period, ali više nisi sam u ovome. Uradiću sve što mogu da pomognem. Obavezujem se. Dok je Jimmy govorio, njegov telefon je vibrirao u džepu. Isprva ga je ignorisao, fokusirajući se na Brusa, ali je telefon uporno vibrira. Uzdahnuo je, izvadio telefon i brzo odgovorio, spreman da brzo završi poziv. Gospodine Jimmy, glas sa druge strane bio je iz bolnice. Zovem da vas obavestim da je Chloe. Chloe se upravo probudila iz kome. Jimmy je na trenutak ostao ukočen, osjećajući težinu tih reči. Chloe se probudila. Nije znao da li da se osjeća olakšano ili uspaničeno, ali jedina stvar koja mu je pala na pamet bila je izraz na Bruceovom licu kada sazna. Pogledao je dečaka koji je još uvek plakao, nesvestan situacije. Jimmy je i dalje nepomično držao telefon, dok su mu se reči, Chloe se probudila, ponavljale u mislima. Bila je to mešavina olakšanja i panike, ali ono što mu je u tom trenutku najviše značilo, bio je Bruce. Dečak je i dalje tiho plakao, nesvestan vesti koja bi mogla promeniti sve. Jimmy je polako spustio telefon, osjećajući kako se unutar njega javlja osjećaj hitnosti. Kleknuo je ispred Brusa, nežno mu držeći ramena, dok su mu oči bile uprte u dečak. Jimmy je počeo, glasom mekšim nego ikad, upravo sam dobio poziv iz bolnice. Tvoja mama. Ona se probudila iz kome, rekao je. Bruce je naglo prestao da plače, pojavila se ozarenost na njegovom licu. Oči su mu se raširile i na trenutak je delovao kao da ne može da poveruje u ono što je upravo čuo. Ona se probudila. Upitao je kroz suze koje su mu i dalje tekle niz lice. Da li kažeš da je moja mama budna? Upitao je dečak, a Jimmy je klimnuo glavom, blago se osmehnuvši, iako je težina situacije i dalje ležala na njemu. Da, Bruce, ona se probudila. Moramo odmah otići u bolnicu. Bez oklijevanja, Bruce je ustao, oči su mu bile još uvek pune emocija i iznenađenje. Nije znao šta da kaže, samo je želeo da otrči do bolnice, vidi svoju majku, zagrli je i uveri se da će sve biti u redu. Jimmy mu je stavio ruku na rame, vodeći ga ka automobilu i zajedno su krenuli ka bolnici. Na putu do tamo, tišinu u automobilu prekinulo je samo Bruceovo teško disanje dok je gledao kroz prozor. Misli su mu se vrtele, moja mama se probudila. Ponovo ću je videti, pomislio je. Ali iza te nade, još uvek je bio strah od mogućnosti da nešto drugo pođe naopako. Nije znao kakav će biti ponovni susret sa Jimmyjem, s obzirom na toliko neizrečenih reči između njih. Kada su stigli u bolnicu, potrčali su ka ulazu. Okruženje se činilo istim kao i uvek, ali za Bruce je sve izgledalo drugačije. Srce mu je ubrzano kucalo dok su se kretali ka spratu na kojem je bila Chloe. Sa svakim korakom, tenzija je rasla. Kada su stigli do sobe, Jimmy je polako otvorio vrat. Chloe je ležala u krevetu, još uvek bleda i slaba, ali otvorenih očiju. Gledala je u plafon, kao da pokušava da shvati gde se nalazi i šta se desilo. Čuvši kako se vrata otvaraju, polako je okrenula glavu i njene oči srele su se sa Bruceovim. Sine, Chloin glas bio je slab, ali prepun emocija. Pokušala je da se nasmeje, ali iscrpljenost se jasno videla na njenom licu. Bruce je potrčao do kreveta, hvatajući svoju majku za ruku, suze mu ponovo padaju, ali ovoga puta od olakšanje. Mama, toliko sam se brinuo. Mislio sam da te nikada više neću videti. Nije mogao da zadrži emocije, tiho jecajući dok je čvrsto držao njenu ruku. Chloe mu je nežno pomazila lice prstima, pokušavajući da mu prenese snagu koju je jedva imala. Tu sam, ljubavi, tu sam, rekla je. Pogledala je svog sina, a zatim preusmerila pogled ka vratima, gde je Jimmy stajao, posmatrajući scenu s mešavinom iznenađenja i oklevanja. Chloine oči su se susrele s Jimmyjevim i na trenutak tišina je ispunila sobu. Jimmy je napravio korak napred, oči su im se srele i shvatio je da ga prepoznaje. Chloe, rekao je, izgovarajući njeno ime tiho, gotovo s poštovanjem. Da li se sećaš mene? Chloe je polako klimnula glavom, pogled joj je bio umoran.
dao Jimmy kako bih mogla da zaboravim. Njen je glas bio krhak, ali bilo je u njemu iskrenosti koja je probila tišinu. Znala sam da ćemo se jednog dana ponovo sresti. Samo se nisam nadala da će to biti ovako. Bruce ih je posmatrao, osjećajući napetost u vazduhu, ali i osjećajući da se između njih dešava nešto dublje. Držao je Chloinu ruku, ali mu je pažnja sada bila podeljena između majke i Jimmya. Mama, nikada mi nisi pričala o njemu. Nikada mi nisi rekla zašto nije bio s nama. Chloe je duboko udahnula, zatvorivši oči na trenutak, kao da joj je potrebno da skupi snagu za govor. Nisam ti rekla jer sam se plašila, plašila da ćeš biti razočaran, da te neće želeti. Nisam želela da odrasteš s tim bolom. Pogledala je Jimmya, oči su joj sijale od uzbuđenja koje je pokušavala da sakrije. Jimmy i ja smo mislili da imamo komplikovanu prošlost, a kada sam saznala da sam trudna, već smo se razišli. Mislila sam da će biti bolje da ne znaš, da ne nosiš taj teret, rekla je. Jimmy su snažno pogodile Chloine reči. Ostavio je tu prošlost iza sebe, ali sada je jasno video posljedice svojih postupaka. Chloe, nisam znao. Nikada nisam znao da si bila trudna, rekao je, glas mu je bio pun kajanja. Žalim što nisam znao, drugačije bih se ponašao, bio bih otac kakvog Bruce zaslužuje. Dečak je u tišini posmatrao njih dvoje, pokušavajući da razume sve što su govorili, a zatim je gotovo instinktivno uhvatio ruke Chloe i Jimmya, kao da želi da zatvori razmak između njih. Ne zanimaju me stvari iz prošlosti, rekao je odlučno, samo želim da se moja mama oporavi i želim priliku da imam mamu i tatu, priliku da budemo porodica. Jimmy je pogledao Chloe, a u tom trenutku se nešto promenilo. Shvatio je da, bez obzira na to što se dogodilo u prošlosti, sada ima odgovornost ne samo prema Bruce-u, već i prema njoj. Nežnim pokretom uhvatio je Chloe za ruku i pogledi su im se ponovo sreli, ovaj put sa međusobnim razumevanjem veze između njih. Međutim, pre nego što je Chloe mogla da odgovori, nešto se promenilo na njenom licu. Oči su počele da joj se pomeraju unazad, a telo joj je blago drhtalo. Bruce, još uvek držeći njenu ruku, osjetio je neobičan pokret i u panici je pogledao u nju. Mama, šta se dešava? Jimmy se brzo pomerio bliže, shvatajući šta se događa. Chloe je počela da se nekontrolisano trese, dok su mašine oko nje počele da bruje. Pozovite doktora. Povikao je Jimmy, njegov glas bio pun očaja. Bruce je pustio ruku svoje majke, srce mu je ubrzano kucalo. Mama, ne, molim te, ne. Zaplakao je, njegov glas bio je ispunjen strahom, ne znajući šta da radi dok je posmatrao kako Chloe preuzima konvulzije. Medicinske sestre i doktori su utrčali u sobu, pomerajući Bruce-a i Jimmya u stranu kako bi pokušali da stabilizuju Chloe. Bruce je posmatrao scenu osjećajući kako mu raste očaj. Nije mogao da izgubi svoju majku sada, ne nakon svega što su prošli. Molim te, o mama, molim te, ostani sa mnom, šapnuo je, suze su mu se slivale niz lic. Bruce je u panici posmatrao kako doktori okružuju njegovu majku, srce mu je kucalo u ritmu sa mašinama koje su sada alarmantno zvonile. Video je kako se majčino telo nekontrolisano trese, dok su doktori pokušavali da je stabilizuju, ali je delovalo kao da im stvari izmiču kontrolu. Bolnička soba koja je nekada bila mesto nade, sada se činila kao scena očaja. Mama, molim te, ne idi, šapnuo je Bruce, njegov glas bio pun bola, kao da su njegove reči mogle da dosegnu do Chloe usred haosa. Jedan doktor se oglasio i prekinuo tišinu, ovo je srčani zastoj, pripremite se za reanimaciju. Te reči su udarile Bruce-a kao talas i osjetio je kako mu noge popuštaju, stvarnost se srušila na njega jače nego ikada. Chloino telo je ležalo mirno na krevetu, monitor je sada pokazivao strašan ravni signal. Kontinuirani i smrtonosni zvuk označavao je njen odsutni puls. Ne, ovo ne može da se dešava. Povikao je Bruce, osjećajući kako mu se tamni oblaci skupljaju oko njega. Jimmy, posmatrajući sve, bio je jednako slomljen kao i deča. Pomerio se bliže Bruce-u, povukavši ga u zagrljaj, pokušavajući da ga smiri, ali i pronalazeći snagu u dečaku kojeg jedva poznaje. Znam da je teško, ali moramo biti jaki, rekao je Jimmy, njegov glas se lomio. Znao je da te reči zvuče prazno, ali to je bilo sve što je mogao da izgovori dok je suzdržavao svoje suze. Čvrsto je držao Bruce-a, kao da bi ga to mogao zaštititi od najgore. Doktori su nastavili da se bore, obavljajući kompresije na Chloe, pokušavajući da vrate njeno srce u živo. Još jedna doza epinefrina. Naredio je glavni doktor, njegov glas čvrst, ali sa naznakom očaja koja je učinila da Bruce zatreperi. Pogledao je Jimmya, oči mu bile širom otvorene, kao da moli za čudo. Moraju je spasiti, moraju.
Povikao je, pokušavajući da se oslobodi Jimmyjevog zagrljaja, očajnički želeći da bude bliže svojoj majci. Mama, molim te, probudi se, ne napuštaj me. Medicinske sestre su brzo pokušale da odvedu Brusa, ali se on opira. Moram biti sa njom. Povikao je, bol u njegovom glasu bio je neosporan, svaka reč nosila je težinu njegovog neizbežnog gubitka. Jimmy, također osjećajući rastući očaj, čvrsto je držao Brusa, ali se dečak borio protiv njega, njegovi povici ispunjavali su sobu, nadmašujući zvuk mašina. Mama, ne umri, molim te. Emocionalni haos je bio nepodnošljiv, a Bruce više nije mogao da kontroliše ono što osjeća. Molim te, dečače, moramo da te odvedemo. Rekla je jedna od medicinskih sestara, pokušavajući da ga nežno pomeri, ali Bruce više nije mogao da čuje ništa osim zvuka ravnog signala na monitoru koji je pečatio sudbinu njegove majke. Ne, insistirao je, suze su mu se slivale niz lice, glas mu je bio potpuno promukao. Ne mogu je izgubiti, ne sada. Doktori su nastavili reanimaciju, pokušaji su delovali uzaludno, ravni signal na monitoru je ostao stabilan, a kontinuirani zvuk je postajao sve teži. Gotovo kao rečenica, Brusov osmeh činilo se da izmiče sa svakim prolaznim sekundom, dok ga je Jimmy čvrsto držao, boreći se da kontroliše vlastite emocije. Vreme se činilo kao da je stalo, a svaki sekund bez odgovora otkloj bio je ubod u njihova srca. Onda se konačno nešto desilo. Bruce, koji je isprva sumnjao u svoju maćehu, konačno se opustio čuvši te reči. Znao je da su nekako pronašli način da se razumeju, čak i nakon svih teškoća. Samo želim da budemo dobro, ne trebam ništa drugo, mumlao je sa stidljivim, ali nadanjim osmehom. Aparati su se ponovo začuli i Chloe se konačno povratila u živo. Čak je i Rose zbog svega toga bila srećna. Od tog trenutka, napetost koja je nekada postojala između Rose i Chloe počela je da se povlači. Iako nisu odmah postali bliski, međusobno poštovanje je raslo iz dana u dan, a dve žene su razumele da su tu zbog Brusovog blagostanja i mira svi. Jimmyjeva kuća, nekada mesto sukoba i nesigurnosti, počela je da se menja u pravi dom. Bruce, koji se plašio da će sve izgubiti, sada je imao više nego što je ikada mogao da zamisli. Ponovo je imao svoju majku, prisutnog oca, maćehu koja ga je ljubazno tretirala i novu porodicu koja ga je dočekala raširenih ruku. Nikada nisam mislio da stvari mogu biti ovakve, priznao je Bruce Jimmyju jednom prilikom dok su sedeli u vrtu posmatrajući Chloe i Rose kako razgovaraju. Mislio sam da ću sve izgubiti, ali sada se osjeća kao da sam stekao celu porodicu. Jimmy je pogledao svog sina s ponosnim osmehom. Ti si zaslužan za ovo, Bruce. Tvoja snaga i odlučnost su nas dovele ovde. Veoma sam zahvalan što te imam u svom životu. Tako su životi Chloe i Brusa počeli da se menjaju na bolje. Chloe, sada potpuno oporavljena, pronašla je novi posao, odlučna da dokaže da mogu da započnu iznova. Želim da Bruce zna da možemo da se suočimo sa svime zajedno, rekla je Jimmyju, obnavljajući svoje samopouzdanje. Bruce je, zauzvrat, procvao sa ovom novootkrivenom stabilnošću. Nastavio je da ide u školu i s vremenom je postao samouveren mladić, koji više nije nosio teret sveta na svojim ramenima. Sada je znao da ima mrežu podrške i porodicu koja ga voli. U mirnim noćima Chloe, Rose, Jimmy i Bruce okupljali su se za večerom, smejući se i deleći priče kao da su svi košmari prošlosti i bili su samo daleke uspomene. Kuća, nekada hladna i udaljena, sada je bila ispunjena toplinom i srećom. Sada smo kompletni, rekla je Chloe jednom prilikom, gledajući oko sebe. I na kraju, bila je u pravu. Porodica, iako formirana na neočekivane načine, konačno je bila ujedinjena, a budućnost je izgledala svetla za sve njih.